Dobro veče, vredni, radni, pomalo pošteni narode, Balkani, dijaspore, dobrodošli u još jednu redaljku. Da, još jedna redaljka je pred vama, još jedna emisija koju ste vi kreirali tako što ste svakoga dana od ovih pet radnih dana birali po jedan highlight koji vam je najviše privukao pažnju. Mi smo izdvojili tri u danu za nama, onda vi zaberete jedan i tako svakoga dana. I danas je dan kada ćemo sve to zajedno sa vama gledati i sa naših pet gostiju, kao i svaki put, komentarisati sve to. Bravo, Candy, dobri moj, Stefan Kandić, Candy u fenomenalno, istina, DMG o delu i Stefan Milošević, Panda, u istom takvom prstuku i šulji. Idemo ovih dana, obećavamo, da držem centra pirane. Pa ja ne sam u fazonu sa što da idemo da uzimamo kad je ovo dobro, razumiješ? Jedino što je ovo meni sad malo... Kako da ti objasnim, ovdje me neko me zeza iz... Porasto si. Iz garderobe i onda mi svaki put pomalo suze prstuk i sve mi je manje i manje. E, vidio sam foru onu kao samo makazama iskrojiš do tu i kao skroz full, brate, znaš. Ovdje čak izgleda široko i kako je propao ovaj panda, kako znaš šta vam koristi. Eto, odmah da uradimo. Ajde, na pauzu, nemoj se. E, dobro večer, dobro ljudi, dobrodošli, 8 sati, koji minut preko. Vreme je da startujemo i ovu emisiju, znate sve, rekao vam je Candy, vi ste ovo odabrali, vi ste ovo kreirali, a ova nedelja bila je poprilično zanimljiva, tako da ćemo danas, zapravo večera, sve do 11 sa vama i sa našim gostima da komentarišemo situacije koje su obeležile ovu nedelju. Da, a ima ih mali milion, počeš i od tih lisica preko... Šta je sinoć bilo, to je za Drugovizija. Jeste. Padu nekih novih prekida, raskida i svega ja što se dešavalo. Ja sam za Drugovizijom. Bilo je fantastično, gledao sam sve vreme. Spektakl moram da pohvalim i za drugare i naravno stručni žiri koji je bio sačinjen od naših kolega. Odlično su posao uradili, bili su interesanti, bili su zanimljivi. I mogu ti reći da sam veoma iznenađen... Kako su se snašli za drugari pojedini ili... Ne to. Što se tiče pobednika, znači, nisam iznenađen, ali sam opet u neku ruku... Iznenađen, dobro. Možda si nekog drugog očekivao ili... Pa da. Možda ono neke svoje lične, kao što ne pobedi ovaj, kud ovaj ne pobedi. Dobro, ali bilo je dosta dobrih nastupa, sinoć neki su ono pokazali da se dobro snalaze na sceni. Zašto me gledaš tako čudno? Sve stavio na bradu? Ništa. Bo sjaja malo. Aha. Sjaji se baš. Vidi se. Ne znam se to vidi. Nemoj da. Okej, eto, aj sad ozbiljno, sad ponovno, iz početka. Sjeća ovo, ne valja u montaži. Dakle, za Drugovizija, sinoć, imat ćete prilike da pogledate i to ako budemo se držali strogog ovog, kako se zove, Bože, strogo ove naše košuljice koje smo napravili i dosta ovih pregleda ili ti highlighta koje ćemo večeras pogledati, prokomentarisati s naših pet gostiju. Znate i sami, ko ne zna ko gleda prvi put, imamo uvek nekoga ko predstavlja narod i priča iz... priča kao zbir svih ljudi s kojima se druži, svoje sredine, da li prijatelja, porodice, kolega, sasvim je s jednom god u njegovom okruženju gleda zadrugu i komentariše na bilo koji način. Mi dobijemo to od glasa naroda. Dalje? Dalje, šta si rekao, glas naroda i... Ništa možda, kako astrolog. Astrolog, psiholog, dakle astrolog, kome su zvezde naklonjene, to često spominjemo. Kako i zašto i da li je to dobar način da se opravdaš, znaš, kao... To je tako jednostavno bilo. Nama je jedna zvezda naklonjena večeras, Candy, moj dobri. Je li tako? Kasno. Došli u emisiju za... Da, pa kao to. Tu su naravno i novinari, sedma sila. Neko ko napravi za drugare na ono što su danas i neko ko isto tako može da ih makne, da ih nema. I pored novinara, naravno, tu su i psiholozi. I oni pokušavaju da opravdaju njihovo stanje i ponašanje unutra, zašto se tako ponašaju, da li je to možda samo splet nekih okolnosti koji se dešavao kroz život, pa da je sve to danas dovelo do toga da budu takvi. Pa da, kako volimo da kažem, da su ih dovoljno grlili ili ih nisu uopšte grlili, to je to. Uglavnom, imat ćete dole ispisano na vašim ekranima kako da i vi popričate i kontaktirate astrologa koji je večeras tu sa nama. Astro Centar, Fon Lider, uvijek nam pošalje neko ko je fantastičan, neko ko je fenomenal. On je vrlo često naš gost i volimo da ga zovemo zato što je komunikativan, rečit, prati, zna i kada dobijemo priliku da dođe kod nas u emisiju, to znači da smo veoma radosni jer dečko ne silazi s TV-a, tako reći, bukvalno šta god, koji god kanal da upalim, ja vidim. Gospodine. Da, i pričali smo i to da je kod nas u emisiji bio u skoro svakoj funkciji osim bivših za drugar, tako da tomu priželjkujemo da bude i u funkciji bivših za drugar. Da, ja bih voleo, kako da ne. Meni bi to bilo zanimljivo. Kažu ljudi da njegova predviđenja ostavljaju gledalci kraj malih ekrana bez daha. Bukvalno on kaže, ostaćete bez daha i oni ostanu bez daha. Njegova stručnost, samo jedan od razloga zašto je ovdje kod nas Radovićin gost i naravno večeras ćemo pričati o tome, ali ćemo pre svega
gledati i baviti se ovim ljudima, da li imaju oni budućnost, kad kažem ljudima, mislim konkretno na parove koji su se sada oformili i koji su tamo aktuelni. Trenutno to su Aleksandra i Filip Car, to smo tokom ove nedelje provlačili. Ako se to u ovom trenutku kao ne promijeni, pošto da, naš. Provlačili smo to kao temu, da li je ili nije Car tip čoveka koji će ostati sa jednom devojkom do kraja realitija ili samo čeka priliku da zavrti još malo realitija od neke druge, da li je to u njegovoj biti, kakav je on lik, kakva je Aleksandra, ko je tu kriv, šta, kako... Naravno i svi ostali zadrugari koji su se povezali, yes, zahvaljujući Lisicama. Reći će nam veliki gospodin ispred Astro Centra, Fall Leader, on se zove Stefan Dragojlović. Stefi, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. I moram da napomenem samo, kad si rekao Stefan vidi, prati situaciju, samo još da pomeš da vidim i samo što je ostalo. Pratim, slušam i vidim. Da. I vidim, da. To je to. Pre tri mjeseca sam napomenuo isto da nemamo nosioca realitija, da će tako biti od negde od kraja godine, kad prođe tih 90 dana, decembar, januar, što se sad i dešava upravo kada je Filip ušao i kad se cijela situacija promenjala. Da. I sad ne dobijamo i hronološki neki događaje koji se dešavaju u realitiju, a tek će biti od nove godine kada uđe još jedna muška figura, dominantna, značajna, već viđena, ali verovatno nekom novom odelu. A da li možemo reći da sad trenutno imamo nekog nosioca? Biće u odelu. Biće u odelu. U plavom odelu. Aha. Gledaj, ovo će da se kroji, znaš, kao i da se montira kad bude ulazi u plavom modelu. A da li možemo reći da sad imamo nekog koji je kao, eto, to je sad nosioc realitija, makar ne, u ovom trenutku? Ne, nosioc, Filip je nosioc i ulazi još jedan nosioc realitija koji će da poremeti u čitavu konfiguraciju dosadne situacije protekla tri mjeseca, a to će biti nekada od januara mjeseca i to je to. Moram ja da... imam u glavi jednu osobu koju zapravo ono priželjkujem, iskreno mislim da bi tad bilo full on interesantno, neću reći... A na koje slovo je ta ja osoba? Ja imam dve osobe. Na koje slovo je ta osoba? Pa dobro, kad bi ti rekao slovo, znali bi onda svi koje. Znali, a reći ću ti posle, nije sporno. Ali ne bih sada da... Ali isto slovo i u imenu i prezimenu. Kako? Ili isto slovo počinje ime i prezimenu. Ne. E onda si na pogrešnom putu. Na pogrešnom putu. Da, da. Aha. Isto slovo, ime i prezime, ja muškarac. Jel može prijatelja? I vezano je za broj četiri. Ujel. E sad! Bio je četiri u zadruzi. Ili je bio u sezoni četiri? To ako gledati iz ugla običnog smrtnika. Ako imate direktnu konekciju sa zvezdama, onda možete i ovako onda danas... Onda to je drugačije, da. Tako, reći i tovarite, kako bi rekli obični smrtnici. Dobro, Stef, bit će interesantno večeras. Okay. Ti nas tizuj malo, ponovit ćemo ovo što si rekao. Stoji abecede, jazbuka, tu ime su neke četvorki, pa ne. Da, aha, dobro, dobro. Aj sad si me, brate, morat ću ovo kad dođem kući da premotam. Kao šta je, znaš ono, sedim, znaš ono, po zidu kao. Nemoj da šapućete, šta radim? Mi... Polako. Pa što je ovaj govorio? Ništa nisam rekao, samo razmišljam. Pa nemoj, sad ćete vidjeti. Sad ćete vidjeti o kojem se radi. Nismo te predstavili. Mi smo malo voditelji, kao, znaš, kao i onda mi trajno što dovodimo u ovoj emisiji. Da, ukoliko želite to da pitate Stefan, da mi još jednom skrenemo pažnju i njega i njegove kolege, to možete uraditi preko firme Astro Centar Phone Leader, koja nam je večeras poslala Stefana. Dovoljno je da pošaljete poruku Stefan P, razmak, datum, vreme, mesto rođenja i vaše pitanje na broj 1298, a također dolje možete vidjeti kako da pozovete ostale astrologe iz Astrocentra Fon Lider. Pratite Stefana večeras, dosta puta je predvidio nešto što će se desiti, slučajno ili namjerno, vidjet ćemo, pričat ćemo i večeras sa njim o svemu tome. Čuli ste da još neko priča da je tu pora Stefana i u pravu ste. Neko je koji je vezan za sedmu silu i mora imati nekog iz sedme sile svako veče. Kada je na jednom internet izboru proglašeno za najboljeg novinara, dušebrižnici su rekli da je to glasovima jedne porodice. Ipak, njeno mimsko polje proslavilo je godinu dana i ugostilo mnoge bivše i sadašnje zadrugare. Zbog prirode svog posla prati neprestano zadrugu, iz minuta u minut je obavješteno o svemu što se dešava i naravno iz više razloga je kompetentna da bude tu večeras, prije svega što u jednoj sezoni bila i više nego zapažena. Također, ovu sezonu su obilježile Lisice, tako da je večeras sa nama Jovana Ljubisavljević! Smešte se, samo se smešte. Pa dobro, malo smo bacili foricu, pa kvarišan koncept, čovječe. Mi zamenski predstavljamo kao, znaš, kao gosta, samo on tu dok te ne otkrije. Razumeš prvo njega, to ti bacaš, čuješ se, razumeš? A znaš, rekao samo, ne, samo rekao da razmišljam. Hoće da kažeš ko je? Malo, pa ne. Nemoj, šalim. Moram više da se družim sa Stefanom. Moraš. Kad ste ga već stavili tu da sedi. Zove u emisiju.
Vidi, on za sad ima samo 307 poznatih ličnosti, 254 političara na spisku koji ga ono redovno zovu svaki dan. Koji moraju združiti. Da, ja čisto da. I tarifira se po minuti. I eto. Kao Kotlajn. Okej. Jel Daksar? Od njihove muke, da. Ne samo kad priča nešto. Sve zavisi kao kad, nekad oni, znaš, to zavisi šta im kaže. Da. Kao onda ono. Nekad osnovno bez daha. Jola. Dobro večer. Hvala vam na pozivu još jednom i potrudit ću se da budem ispred portala republika.rs i Srpskog telegrafa. Tačnije da ne odam sve ono što mi znamo, onako na kašičicu, kao što je on dao neke od komponenta, pa sam ja zaključila. Tako da, potrudite se, vi da budete pametni malo. Ti si bistra. Slušaj, Jovana, kada bismo mi bili i pametni, i lepi, i... Ne možemo sve, ajmo sad. Gosti ne bi ni trebali, Mila. Tako je. Mi ovdje smo, tu smo da vi budete pametni, lepi, dobri. A snađite svi kad nemate gosti, svaka čast, baš sam gledala pre neko već. Zato ti kažem, možemo i to ako hoćeš. Može. Možemo sasvim ovaj lagano. A proslavili se godinu dana, eto, da ti čestitam ovo. Hvala puno, da. Uspešno si po minskom polju... Gazila, da, da nije eksplodirala ni jedna mina, ali više puta kada sam ugostila ljude, i vas dvojicu između ostalog, bilo je zanimljivo, bilo je stvarno i šok naslova i to je bilo mnogo materijala koje su kasnije samo prepričavani i prekucavani. Meni je mnogo drago da emisija živi i dalje, da je zanimljiva, da se ljudi odazivaju vrlo rado i da što češće čujem da nisi ti, možda se ne bi ni odazvali, tako da uživam i volim. E, ali baš sad kad smo kod toga, ko ti se nije odazvao? Ko ti je spalio? Ko je rekao da neće? Ko se nije odgovorio poruku, poziv? Pa odgovarali su svi i čak smo se i dogovorili. Dođe vreme kada oni treba da se pojave, a oni najčešće spavaju, pošto partijaju do ranih ujutarnjih časova. Tako da samo tada se desi neka ispalica. Uspavali su mi se Fran i Bora, car, ali se car sutradom pojavio. Tako da se u svemu balansiramo, nađemo uvijek neku znamenu. Fran se nije uspavao, možda mi se obavješteno sad. Sad znam što se desilo, nije to bilo skoro, da. Fran je sad... Dobro, doći će kad se... Ima problema sa zatvorom malo pa kad to prođe. Kad popije flobije. Da, kad popije neki probiotik, bit će to dobro. Evo, okej. Jovanice, kažeš svašta znate, svašta pratite, pretpostavljam i znam da je to isto tačno i istina. Šta više, vi ste u komunikaciji tamo sa porodicama, zadrugara i ostalo. Gledaj ako možeš nešto da nam otkriješ ili da nam daš. Bar neki teaser, evo kao što je Stef uradio. Iz prostog razloga što nam je prošle nedelje lepo došla vest koju smo čuli, a to je, nisi ti bio, jeli? Jasmo, ja i ti smo bio. Jesmo ti i ja smo bio. Da. Što ove dve ne radi, brate? Pa tako nas je zapalo. Šalim se. Karmička je godina i onda... Prošle nedelje nam je Ivana rekla, šta nam je rekla Ivana? Spomenula je Aleksandru koja je išla u... Tako je. Da postoje kompromitujuće slike Aleksandra Nikolić, posle smo mi to pustili u emisiji, da je ona i pre ovog ulaska u vezi sa carem bila... Da, povezivana je sa Lukom nekim, da, sa Lukom je nekim povezivana, momkom, koji je trebao dođe i u sezonu 4 i bio je, valjda, Anjin i Cveletov drug, tako da ta priča ide sve... Pa zato mi je duša. Pa ćemo, pa da, vidjet ćemo kako će se to odvijati. Imamo, ja sam se provalio da imamo Anjin i Cveletov zadruzi. Da. To su Tramaris i Adam. Ali to si na početku čak rekao, ja mislim. Da, to su Anjin i Cveletov ovo se zove. Tako da, svake sezone mora neko da ih nasledi. Da. Svak mora nekog. Da. Znaš, i onda to tako ide. Ko je nas nasledio? Miljan i ovaj... Miljan i Ša, ili Miljan i Ivan možda. Možda više Miljan i Ivan. Ne, ono, mi smo stripali da smo Djala Buba, oni stripuju da su Bijelo dugme. To je ta generacija što su oni slušali kad su oni bili naših godina. To ti je to. Dobro. Ali jedino koga niko ne može da nasledi Jovanu Misicu, zato što je ona unikatna. Ušla je Anđela. Ušla je. I ništa, izvin. Dobro, šalim. Komentarisat ćemo i nju, a komentarisat ćemo i sa jednom našom dragom gošćom također, koja uvek nas razgali svojom pričom. Jedina mi deluje kao neko ko se obraća narodu na način na koji narod u potpunosti razume što ona hoće da kaže, što je veoma zeznuto ponekada. Ljudi koji se bave, ne znam, da li psihologijom ili nekim tako vrstama ovih nauka, delatnosti i ostalo, pokušavaju da bi se prikazali kao pametni, izvučili pametnije, oni sad koriste neku terminologiju koja... O sedam riječi ti kao ufatiš tri, znači. Da, koja ti ono šamara mozak, ti ne ispratiš šta je pisac teo da kaže, onda moraš da googlaš pa si zaboravio poentu pa te više ni ne interesuje. Ova devojka je često naš gost ovde zato što ona suštinu saopšti veoma pitko, veoma lagano i svima sve bude jasno. Ona je jedan od omiljenih gostiju kada su ankete koje smo radili sa gledocima našim u pitanju i večeras ćemo da vidimo zašto opraštamo ljubavne izdaje, da li
Da li možemo da zaboravimo i da li smo oprostili i naučili ako se stalno vraćamo na staro? To je zapravo neko pitanjice kojim ćemo da se bavimo kada je u pitanju naš psiholog za večeras, Jovana Jovanović. Dve Jovane na jednom mestu, pa može li bolje? Ne može bolje, sigurno. Ne može bolje, sigurno. Hvala na tako lepoj najavi. Inače, ja sam ove nedelje baš dosta dobila komentara vezano za moje jedno gostovanje kod vas odavno, kada je počela tek ova sezona Zadruge. Apropo raskida između Dejana i Alex, ne znam da se sećate da sam bila pomenula će se to desiti, pa su mi ljudi pisali non stop kao kako si znala, ali eto, i mi psiholozi po nešto znamo unaprijed. Dođite kod mene na terapiju kao i reći vam kako. Tako je. Ne, zato sam došla kod vas u emisiju, pa eto, možemo. Da, ali bilo je, neko je spomenuo također u našoj emisiji da će biti lomova u Zadruzi i desilo se ovo sa Bilom, to ću pričati kasnije. Nisam sad siguran ko je to. Da. A znam da se desilo kod nas u emisiji. To nisam ja. Evo, Stefan! Jesi? Ali jeste, stvarno jeste, ja mislim. A, jesi? Jesi. Eto, to je to. Kako znaš? Vidim. Znaš, kad se pojim redi kažeš, šta vidiš? Ili mi vidiš nešto? Mislim da kad bi spojili Stefana i Jovanu, da bi to bila dobitna kombinacija, u smislu da bismo znali sve što će se desiti i može da se završi. Već smo to jednom uradili, nije baš najbolje prošlo. Kombinacija nije bila dobra. Da, Stefan nije, ali ne znam. S kim sam spojio, čekaj. Ne, ne, Stefan je, i Stefan je psiholog također, tako da večera ćemo verovatno imati. Ali dobro, neka slobodno, Stefan, Jovana, da se opuste. Bila je jedna žena koja se bavila, kako se beše zove ono zanimanje njeno? Što je u kontra s njenom silnim psihološkim stanjem? Ne znam. Učesnica. Ne znam koja misli. Medijator. E, medijator. Aha. Što je u kontra s njenom psihološkim stanjem, bravo. Ne usetim kod žene, da. Da. Jovanice, ti ćeš pričati ko je u kontri, a ko nije večeras. A može i Stef da se nadobaže, vidiš da mu to jako dobro ide. I večita tema ljubavni trouglovi, što vidim da je sad... Sad će biti šestouga, romp. Boga mi, da, pa dva ljubavna trougla, to je šestouga. Da, da. Sad se spoje svi na metar. Misliš da će biti... Znaš mi pesmu, metar odavde, metar odavde. Ekstra vrh, očekuje nas sjajna završnica. Sreće, imamo dovoljno zamjenica u našem jeziku da to može da ide. I ona i ja, i ti, i on, mi, vi, oni, svi mi za... Da. Biće ovo sjajna završnica. Godine ući ćemo i u novu i očekujte da će biti jako interesantan realiti. Nastavljamo dalje, predstavit ćemo jednog bivšeg zadrugara koji je stalni gost predstavničkih splavova, kažu, Švaler, u ovoj sezoni ispao iz trke za 50.000, ali će u realiti uvek ostati zapamćen, barem iz nekog mog ugla, kao momak koji je bio dovoljno hrabar da se upusti u vezu s Miljanom Kulić, a nije upoznao Mariju i bez njene dozvole to učinio i radio. To je jedini od Zetova Kulića koji nisi upoznao Mariju. Sa zadrugarima se poznaje i s polja i svašta rade zajedno i prave žurke i tako. Da ne pričam ja, možda ću ovo kasnije da nam spomene. Koliko se foliraju ili ne foliraju, komu je ostao tamo drag, ko nije, koga je možda zamrzeo u ovom procesu, reći će nam večeras bivši zadrugar, veliki gospodin Daniel Višić. Kako je, legendice? Dobro veče. Šta radiš? Hvala na pozivu. Drugi put se vidimo u kraćem vremenskom periodu i baš mi je drago zbog toga. Ali prvi put si u ovoj emisiji, tako? Prvi put sam u ovom formatu. Da. Dok si bio učesnik, otkrio si dosta stvari koje su dešavale čak i tokom leta vezanih za tebe, tako da očekujem večeras da ćemo otkriti neke situacije koje možda mi još nismo provalili, a dešavaju se u Zadruzi. Sad me podsjećaju, dečko je bio u koktelu ljubavi u Zadruzi sa ove dve, ja sad ne znam koje su devojke. Kad se tuširao? Da. Da. Da, Aleksandra, ali nemoj, sad je ona dobra djevojka, tako da... Dobra, ona sad ima dečka, tako da nećemo da kvarimo tu ništa. Jel te često ove što imaju dečka, tako, si čuješ s njima? Pa dešava se. Dešava se, se jave tako. Jave se ovako da se družimo malo, ništa. Ništa specijalno, ne volim da kvarimo ove veze, stvarno. Pa, ko si ti da kvariš tuđu ljubav? Da. To je to, zašto bi ti, mislim, tuđu sreću kvario? Ne volim ja to. Tako je, budeš tu, što si kaže, pripomogneš kad treba. Daniele, kako si? Odlično. Dobro, a? Super. Hoćeš pričati tako sve vreme ili ćeš malo razvezati jezik posle? Tek sam se probudio. A pa, dobro jutro! Dobro, okasnio dečko kod Jovane u emisiju. Dobro, ajde. Ne, kod Jovane sam bio tačan, stvarno. Da, došao je čak i ranije. Jer jeste? Kakav je bio?
je super, nekako, zato što smo mi živjeli jedno vreme zajedno u toj četvrtoj sezoni i valjda je bio opušten do te mere da kao da smo onako pili kafu, pričali. To da, dobro, tako je to trebalo da nisi. Ako želiš kafu da se razbudiš, ako si stvarno malo pre probudio, možemo to ti završimo. Laganica, sve znaš, kao veliki, gledat ćemo highlighte od prethodne nedelje, to su neki klipovi kratkog trajanja i onda komentarišemo tu situaciju ili te ljude. Kažeš šta misliš kao bivši za druge, kao neko koji ih poznaje, koji s njima živio i to je to. Naravno, okay. Ja sam bez dlake na jeziku. Pa tako je. Da. Bravo, tako i treba. Tako očekujemo tebe da budiš mickasti večeras. 0677-300-300, za sve vas koji želite da se uključite i da se javite. To je broj telefona, svi vrlo dobro znate, napravljati ptice na grani, nam počne da zovu. Zovite već sad, pošto kad ćemo uključiti dvoje, troje ili četvoro, koliko nam vreme dozvoli u tom trenutku, tako da je najbolje da sad odmah prijavite da kažete hoću ja da pričam i da komentariš. Ajmo. Da. Idemo dalje, tu je naravno kao uvijek glas naroda, neko ko predstavlja večeras vas, ono što vi mislite, a mnogi od vas vole i gotive ono što on misli. On je MMA borac koji nam dolazi iz Vranja, na društvenoj mreži TikTok iznao je niz teorija koje su uzburkale i privukle pažnju javnosti. Dakle, popularan je i na TikToku, a plus je MMA borac. I sad tu su napisali dosta nekih njegovih izreka, ali kažu da je jedna od najpopularnijih, ako je žena spavala sa više od 5 muškaraca pre braka, to nije za kuću. Evo, vidjet ćemo, u zadruzi to rijetko kad desi, ali ima ponekad, pa ćemo... Jer one su u kući. One su već u kući. A vrlo često u istoj toj kući... I su i tih 5 muškaraca. Bude jedno 5 muškaraca. Ali, eto, sad ćemo pričati večeras. Ako ne i manje, Kenti. Možda bude nekad manje. Bude. Nekad bude 4 samo. Bude. Ova ne stigu sve do 5. Zato što... Ali kuđu u sljedeću sezoni... Na. Sve zavisi kako pratiš. Ako pratiš... Da li gledaš po sezoni ili u kući? Ako je u kući, onda je većina preko 5. Tu znam ja neke druže... Da nemaš toliko prstiju i onda ne znam ni koji je broj. Jer ja sve što je preko 10, ni na rukama ne možeš da izbrojiš. Sabrati. Evo. Sa nama večeras glas naroda, Dušan Ilić! Dušan Ilić, zdravo Dušan, dobro došao kralju. Ćao braćo, hvala što ste me pozvali. Evo tu sam ja došao malo da pričam svoje. Da. Mislim da za ovakve teme i za te ličnosti koje ćemo mi da komentarišemo i da li će nešto raditi ili neće, mislim da ne treba nikakva teologija, nikakav horoskop, nikakva psihologija. Malo se mozak uključi, brate, i sve se vidi ko će sad uradi, da li će neko se promeni ili neće. Tako da sam ja tu večer da pričam. Baš zato smo tebe i pozvali. Ti si u posljednje vreme postao ozbiljno prisutan na društvenim mrežama kao bukvalno neki naš Andrew Tate. Svuda iskaču ti klipovi sa izjavama koje su možda slične. Sada ja neću reći ni da li se slažem ili se ne slažem, ali ti, ako je to tvoj stav, ti se večeras bori za njega i reci zašto tako misliš. Objasni ljudima da ti ne bi doživjeli možda, pošto ja sam popričali smo kratko, ali vidio sam da si pristoja normalan dečko, pa objasni ljudima da je to tako, da ne bi oni, znaš, kakvi su ljudi, oni čuju jednu stvar, uhvate se za to kao Marica za čovjeka i uhapci ga. To je to. E, tako. Dule, radiš još nešto pored toga što se baviš kickboksom, koliko dugo se baviš time? Bavim se, treniram 10 godina onako, od 16. godine, ali ozbiljnije treniram već godinu dana. Dobro. Ušao sam ozbiljan proces, znači trenažni proces. Ne radim ništa, samo s time bavim, ponekad to snimim za TikTok i eto. Da. Pravim tu svoju karijeru i malo kroz... Dobro, imaš mečeve, sponzore... Naravno, imam mečeve, 4-1 skoro, znači profesionalni. Guramo priču i tako dalje. Znači 4-1 svaka čast. 4-1. Da, od čega se više zarađuje u Srbiji? Od TikToka ili od MMA borca? Od MMA mogu više da zaradim jedno kad budem ušao u UFC i bio na vrhu gdje se ubiju velike pare, znači milioni. Sad trenutno se više zarađuje ovako na društvenim mrežama, tako da... Dobro, ali ja sam svesta momak, mogu sve jedno i drugo, tako da nije problem. Da, a šta bi voleo? Jel bi voleo da odeš u te svetske priče? Tako, cilj mi je da postanem prvi Srbin koji će da uzme taj UFC pojas. Aha! Da sad niko nije uzeo od nas. Bravo, svaka čast, pa si zagrizio, si spreman? Jesam, vrati, jesam, vidit ćemo. Dobro. Inače, Dule vam je možda poznat i to je još jedan od klipova koji se vrti po internetu, skoro je jedna naša bivša reality koleginici, a i sada ovako koleginici, desio se peh u studiju, je li tako, pa je bilo, ne znam, nasvorili ste se na kauč i puko je kauč. I onda je to izašao naslov, razlupali studio, a drž nede, tu je bio s tobom tvoj drugar, tako Marko? Tako je, tako je. Da, možda ga pozdraviš ako hoćeš, bilo je neke priče da možda i on dođe ovde, ali rekao, ako nešto pođe po zlu, sigurno ćemo teže savladati vas dvojicu nego tebe jedno. Zato smo večeras iz emisije imakli kauč. Tako je, tako, nema ni kauča, nema ništa, to je to. Eto, Dule, radujemo se tvojim komentarima. Budi tu, opusti se, uživaj, 0677-300-300, mi ćemo lagano da krenemo, vidjeli ste svih petora ljudi, dakle, Stefan Drvojlović, Jovana, Ljubi Savljević, Jovana Jovanović, Danijel Višić i Dušan Ilić kao glas naroda.
večeras će komentarisati zajedno sa nama i vama sve ove highlighte koje ćemo da pustimo. Da. Prvi, pošto je vreme da krenemo. Da, vreme da krenemo, možda je bilo i pre, ali ima dosta highlightova večeras kao što ste čuli. Krenut ćemo prvi sa, oni su do sada bili najviše puta kod nas, njihova dva imena kao highlightove kad smo krenuli prvog dana. To više neće biti slučaj. Što se tiče ove godine, sigurno, a i u sljedećoj, teško. On je doživio jednu ozbiljnu povredu i ove nedelje ušao samo na 45 minuta kako bi saopštio za drugarima da će se u trenutku kada mu bude bolje vratiti. Ni mi svi nismo bili svjesni koliko je to bilo ozbiljno i kakva je bila zapravo operacija. Ali ajde da čujemo šta su zapravo oni sve pričali, njih dvoje, kako izgledao taj njihov pa i sastanak i rastanak u isto vrijeme, a onda ćemo ih prokomentarisati i komentarisati to koliko je bila zapravo doprinio ovom realitiju, koliko je bio zapažen u odnosu na sve ostale učesnike koji su ušli po prvi put u ovoj sezoni, koliko je skrenuo pažnju na sebe i da li će u kojoj mjeri nedostajati realitiju. Maja i Bilal su naš prvi highlight za večeras. Trči! Alo! Nogo moje! Samo mi nemoj nogu. Doći. Imam, znači, za neke i dobru, a i lošu vijest. Mislio sam reći na kraju, ali ću reći odmah sad. Za, dobra vijest je za neke da ovaj... Sa vama sam samo 45 minuta. Ti sve. Izbila fina. A? Da. Gledao si, laži. Niko nisam ozbiljno, ništa, znači, znaju, knjigu mi, znači, nisam knjigu imao, ništa. I si bio dobar? Što, ja sam bio dobar, bio zatvoren. Čim ti sestre se zapamtio? E, sestre su vjerovi bile predobre prema mene. Maja, zavrlo. Nemoj da brineš. Pošalji rodnju četvrtku za osnovu. Nemaš razloga da brineš. Stara kurava, zbog. Nama je 9. marta. Meni je bikio. Reno, već je žena. Tegajte, mikro. Nećete prepoznat, ovaj crni, ovo je Miki Đuričić, zvani Brka. I ono, ko interesuje, jesam stvarno ja zaljubljen u te. Jesam ja. Kaži, prti nije dobar, ej, ko je dobar? Ma šta od njih briga, bre? Je, super su bila. Što ne gotive me, jel? Što ja znam, jel? Boli me baš uva. Bježi, Milja. Sada ću ja, ko je, pita ću ga ja žagom, čim mi zađe. Rek su mi, sestre, bolje ti tamo da se hitnije uhvatiš, nego vamo da... Ne supate, ne supate one, kaži vam ja, za njih da supate one, da vježu da stavljaju kateter. Slobodni im, recam, su mi to rekli. Joj, kako ja sada se odovi odvojim? Nemo ništa može da mi reći. Samo što ti ja noću, ja. A tako ću da radiš napolje. Nogu, najbolji... Možeš ono drugo. Što mogu drugo, da mi ga puši neko, jel, to hoće da kažeš? Viš da je dobro, se oporavlja. Šta je rekao, oporavit će se brzo. Šta ti je rekao, viš da te vodi. Vidiš. Sad nema da spomnjaš ništa, priči, radi ovdje, bori se, komentariši, ne daj se. I to je to. Dobro večer, dobro večer, dobro večer, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, posle kratkih reklama i prvog hajlajta koji smo pogledali, u kojem su glavni akteri bili Bili i Maja Marinković, njihova kosmička, vanserijska, epska ljubav u trajanju od svega nekih 16 dana. I postavlja se jedno pitanje, da li ćeš me čekati? Ali prejaka ljubav, da, da, do te mere da je ono, kao šta bi ti sad radio, kao to ćeš mi radiš napolju, a i ono drugo, a i treće. A ja ću onda ono tebi, ali kaže, Majo, ja ne mogu, prošlo. Zbog noge ne smijem bukvalno ništa, kaže, ali dobro, ali može ono drugo, znaš, da, da. Okay. Šta je ono drugo, mene to sad zanima. Uglavnom, Bili i Maja, jedan srceparajući rastanak, Stefan će nam kao Stefan Dragojlović ispred Astro Centra Fall Leader kojeg možete kontaktirati, vidjet ćete dole na koje načine, pročitit ćemo nešto vam kasnije.
Može da nam kaže da li njih očekuje, možda taj neki sastanak posle realitija, da li će njihova ljubav se održati. Jovana Ljubisavljević će nam reći šta ona misli, da li ovako kao, pošto kao novinar vrlo često čita i piše vesti ili je pisala i o jednom i o drugom. Što bi rekla Marija Kulić, da li misliš statistički da može da se desi da njih dvoje nastave svoju vezu? Jovana Jovanović, psiholog, reći će da li je normalno da se ovako zaljube, je li ovo neka ljubav na prvi pogled ili lom butne kosti? Daniel, Daniele, ti, neću ti govorim, ja što ću ti da pričaš. I naravno, Dule kao glas naroda, jedno čekam da prokomentariše Maju. Ona je onako jedna tradicionalna devojka koja... Koja je za kuću. Koja je za kuću, da. E, tako, Stefan, ćeš ti da kreneš prvi? Hoću. Ajde. Čini mi se da je ovo jedini način da oni imaju mir u vezi. Da nikoga ne bude tu. Da. Malo pre smo se zezali dok smo ovo gledali i sad kao, krivo nam je naravno što se ovo desilo Bilalu, znamo da iziskuje ozbiljan oporavak, ali mi to nismo znali od startu i još smo se šalili na račun svega toga, kao dečko se sam skršio, jer mu je lakše tako, onda ga valjda neće dirati ako je polomljen i leži u ćošku, ovako je morao da trpi neku vrstu torture svaki dan. Postoji se jedan veliki rizik. Dobro. A to je ako njegovo lečenje bude trajalo duže od... Tačnije njegovo odsustvo, ako bude trebalo duže od 4,5 dana, 7 dana, da se Maja ne zaljubi nekog drugog. Pa vidi, za početak je sigurno 2 mjeseca ne smije da pomeri tu nogu. A koliko će onda biti oporavak? Ali može ono drugo. Ali ono drugo, da? Da. Šta god bilo? Maja je blizanac u horoskopu, sad neki tamo je Mars retrogradan u blizancima i postoji i velika vjerojatnoća da se Maji vrati, bar u mislima neki muškarci iz prošlosti. A i Kendi joj isto znači, pošto je on blizanac. Koji muškarci mu se vraća, recimo, boli? Retrogradan. Sa isto inicijal. Samo ni retrogradan. Neki retrogradni, znači, neki stari ili gadan što bi. Retrogradan, da. Moguće da će se vratiti stari muškarci. Da. Evo ti sam rekao muškarci, ja sam rekao muškarac, tako da... A, izvini. Jezik ti brže pamet. Pa dobro, moguće. Ili pak nije. Ili pak nije. Ili je sve kako treba. Dobro, Sve u redu. A kad bi to moglo da se desi, Stefan? Baš vas interesuje. Da li je to u naredno 4 dana? 4 dana, više četvrtak. Recimo, četvrtak, petak je najbolji. To je najsrednije, ja verujem da se ovo dečko ne šali. Da postoji neke indicije da bi možda moglo tako nešto se desi, jer sada smo u fazonu, pa čekaj, kao šta ćemo sad, šta će Maja da sedi? Šta kao Maja će biti naš... Tužno u ćošku, brate, da me zezati. Da je na delici damo da se zanima. Vrati se, bila Maja nema. Maja je diskvalifikovana u novoj vezi. Znači, to je ona nova stara veza. Što svi znamo. Šao na stranu, mislim da generalno njih dvoje, mislim, koji dvoje? Maja i ko još? Maja bilo ko, Maja puta XY, bilo ko, generalno nema tu nekog opstanka i nema tu veze, sem dok su kamere upaljene, čim se kamere ugasi i red se završi, Maja je slobodna kao ptičica i to je prosto, jednostavno nema tu neke velike filozofije, se tu treba da govorim nekog vidovnjaka, probleka, to je očigledno. Aha. Znači, nema perspektivu. Da, razlika u karakteru. Između Maja je bila velika razlika, u startu se Maja spajala pa ga je i šutnula u prvih 7 dana kada je rekao da ne voli klinicu, ona voli starije, krupnije, dominantna muškarica je bila tu, ne spada i ne pripada toj kategoriji, nije prošlo 10 dana kada su je svi zaobišli, onda je bila dobar, odjedno velika ljubav, tako da oni sami sebi zadaju autogol u tih nekih prvih 10 dana, a samo ko paže, ogleda i sluša, možete da proceni bez neke velike psihologije, u stvari ovo je više parapsihologija i patologija, ne psihologija. Tako da, eto, to je to. Dobro, Stef, lepo si nam sve objasnio. Hoće li Maja tugovati 7 mjeseci za Bilal? Mislim, 7 možda se Bilal vrati prije što mi želimo, da se što se nas tiče sutra oporavi, to bi bilo dobro. Pa ja se nadam da će Maja sačekati Bilala jer se čekanje uvijek isplati. Čeki, čekanje. Polako. Korijen riječi čeku, čekanje za čekovi. Čekaj. Ti kažeš, nadaš se da će Maja sačekati Bilala jer se čekanje uvijek isplati. Jel postoji neki možda razlog zašto ti tako to sad govoriš? Sreća, lepa sam dok se čeka. Da. Pomogao mi je Stefan. Pomogao ti Stefan. Hvala Stefan. Rekla je davno desanka. Nemoj više da pomožeš, mogli smo da izvučemo nešto onako bude polu tabloidno. Šali se. Da bude masno. Jovana, šta ti je inspirisalo za tu rečenicu? Pa, voljela bih stvarno da Maja sad šalu na stranu ove što smo se smijeli u rečenici. Bilo bi fino da Maja malo proba da se negde smiri, da su normalni, jer znamo svi da je ona jako skandalozna, da je neko
ako ukoliko nije prvi prozvan od strane novinara petkom sada, a ranije subotom, pravila haos, tako da njoj je jako bitno da bude bitna, da je tema, da je neko ko drži taj reality, što je i vrlo uspešno radila prethodnih sezona, samo što trenutno kada nema Bilala, svi mi nekako novinari nanjušimo to da će ona preći na nekog koga najbolje zna. To je trenutno car, sad ne znam šta će se dogoditi, mi pratimo kao i svi vi koji se bavite. A ne može to biti niko drugi? Pa teško, teško, zato što ili negde car ili Janjuš, to su njene slabe i bolne tačke. Sve ostalo njoj, što ona kaže, mlaka voda. Boga mi spominjala Janjuša, Prizvala ga, da, pre neki dan kao... Oglasi se i on, ne znam koliko pratiš na svojim storijima, oglasi se i on, onako baš odgovori i to bude jako... Uživam u tome. Zanimljivo, da. Često se smijem. Jovana, da li je moguće da se ovako teatralno zaljube? Pa ne znam, ja bih htjela prvo da prokomentarišem vezano za to. Kažu da inače u Srbiji je statistika da brakovi sve kraće traju. Sad ovaj brak između Bilala i Maje, ja mislim da će biti jedan od najkraćih brakova ikada. Ili možda jedan od najdužih. Treba će malo vremena dok ipak zvanično se razvede. Pa možda ovaj, da kažem, nesrećni slučaj što je čovjek slomio nogu, produži taj brak. Ali generalno ne verujem da će nešto mnogo dugo trajati. A sa druge strane, generalno to što je ona rekla da on nije njen tip, da on da ne voli mlađe muškarci i tako dalje. Mislim da je to tačno. Mislim da ona jeste, da on, njen psihološki profil jeste takav da ona nesvjesno traži muškarca kao što je njen otac. I očigledno da ovdje smo vidjeli da svi ovi profili koji su bili, došli, prošli i tako dalje su samo nadrljali i ništa nije bilo od svega toga. A vezano za cara, ja bih se složila sa vašom gošćom da mislim da će... I menjakinjom, da, pre svega, da će car biti tu sigurno... Sljedeći na tapetu. Da. I posle se nekad bila svest. Bravo. Daniele, i posle se nekad bila svest. Da li mi sam i kratko, recimo što moramo i na naredni highlight zbog reklama i tako dalje, da li bi ti sad, kada bi se vratio nazad, pokušao da daš Maji neku utihu? Ne, jer ja Maju znam s polja mnogo i prezadnje i svega, tako da znam kakva je Maja psihički nestabilna osoba i da ona nije za vezu, tako da ne bi ja pokušao to. Dobro, možda nije za vezu, ali Dule, da li je za kuću? Nije za kuću, nije za vezu, nije za ništa. Ta devojka promogla porodi na sebi, promogla sebi da izvrči. Ja ništa ne mislim što pričaju moji prijatelji ili kolege, šta god. Ja ću vam tačno reći šta će tu biti. Ništa, ovo nije ljubav, ovo je neka boleštija. I Maja će svakako da ode drugom škaracu, upravo ovo je mučenik dečko, još on nije dominantan, brate. Ovo, brate, treba neki muškarac koji je malo onako jači. Da ovo da radiš ćemo, ono ga bije, brate. Pa da šta bi, kako bi ti reagao u toj situaciji? Ja bi malo na stegu bi malo, ne bi udarilo bi malo na stegu. Dobro, brate moj. Ali, kako se kaže, brate, mislim, ovo ljudi, nema ovdje nikog uspeha. Kako tu, nema tu šta da se misli, da se ne misli. Znači, čovjek mora da radi na sebi i to je to. Do tebe je, uglavnom, nije neko drugo. Do tebe je, nije do koga drugog. Ostaćemo tu, idemo na naredni... Hoćemo zapravo, možemo prvo da pustimo reklame da bismo se vratili nazad i najavili naredni highlight kako treba. Ne bi bilo loše, Dule, ako si ostao nedorečen, mada ja mislim da si ti to sve sad... Ma, ljudi će skontati, brate, ljudi će na moje strani. Ljubilo se, brate. E, tako. Ajmo onda na kratke reklame, kada se vratimo, reći vam i šta je naredna situacija koju ćemo pogledati. Kao što vidite, naši gosti su veoma interesantni i inspirisani da večeras komentarišu sve ovo zajedno s vama i vama. Ostanite tu. Kratke reklame iza nas, dobro večer, još jednom gledate Nedeljku na Red televiziji Candy Panda, ovi divni ljudi koji ćemo predstaviti odmah nakon što pogledamo i naredni highlight koji je spreman za komentarisanje. Da, spomenuli smo sudbinske lisice na početku i tako je sve krenulo sa tim, a dosta parova se spojilo. Dosta parova je prekinulo upravo zbog toga. Nešto definitivno što je bilo najburnije, što se najviše mijenjalo iz trenutka u trenutak, su svakako odnos Miljene, Zole, Bebice i Marije. I to će biti naš sljedeći highlight za večeras koji ćemo da pogledamo i prokomentarišemo sa našim gostima u studiju. Tako da ja bih odmah da krenemo na to, pa ćemo onda pričati detaljnije šta se sve izdešavalo povodom ovih lisica. Ne mogu. Što mi guraš? Šta ti je čoveče? Ne mogu da nosim više tako. Smeta mi. Znam ja kako ću da te sredim, samo polako. Šta da? Kako ću da te sredim? Ma šta hoćeš? Šta sam ti rekao, čoveče? Šta je problem? Jel? Šta je problem, reci?
Šta ništa nije problem. A šta jediš govno? Jedi ti govno. To ćeš vještajku prvo. Šta si sve preživela, ovo je p***in dim. Polako, polako. Miksi, naravno sad je prijatelj, polako. Hoćeš, hoćeš. Nemo čemu da pričam sa njom, jer sam pričala 4-3 godine. Vidi ono zlato, dete, ajde se miri. Bolje da sam umrla, kujem ti se. Nemoj da mi to pričaš, nije bolje, zapali cigaru, ajde i prestani da se treseš. Ja znam koji to radi. Ma pa ona da je govedo, govedo, bre, neviđena. Vrati lisice, nastavite dalje, vreme čudo, ovako klikne za minut. Samo ga malo razumi, ne može ona da kaže, onda bi te lago, volim te. Ne bi ljudi sebe dovodili u tu situaciju da ovdje dolaze i da lažu. Sjećaš što sam dobri vodka da lažu? Portrke. Hitno mi je potrebno na razgovor. Evo, ja sam na granici ludila. Stvarno te volim. Ne mogu bez tebe da živim. Ako ne budeš bilo kad sa mnom, život se za mene gasi. Bez obzira što si ti nenormalna u mnogim situacijama, djevojka, i što sam ja bio kakav sam bio, ja sam u startu, te odmah trebao reći. Hoćeš legenda tako ili nećeš? Ako nećeš, mrš. Ne plačem zbog Nenada, nemam razloga da plačem zbog Nenada. Ja da hoću da budem sa Nenadom, bili bi zajedno. Pa rekla mi je sve! Jel postoji zrno nekog poverenja, neke šanse da Zola dokaže da nije poliran, plačao, poliran, da bi im slika? Života nikada! U realityju se samo igra sa njom. A šta mu ucenio? Šta išli da se lažeš? Da li je moguće da lažeš, gospođo Marija? Da li je moguće da postaješ i lažao, gospođo Marija? Jel ti se obraćam? Jel ti se žalim? Jel ti se hvalim? Što me marširaš? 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 Što me marširaš da mi se ljudi smeju? Što me marširaš? Što me marširaš? Što me marširaš? Govno jedno od majke! Mogu me p***ati! Završava mi to p***u p***atrinu! Nije normalno, zbog tebe, non stop joj kaos pravi u glavi. Da. A ti za 3 nedelje ide kući. Ne, zbog tebe nije normalno, čovječe. Zbog tebe, viš da si prva nenormalna. Tebe da mi gledam, tebe da mi gledam, mrš, ajde mrš ti. A kad bude došao dan, reći ću. Ajde mrš, najviše mi problem u porodici, mrš da te ne vidim, p***ati matri na svetu. Patrina smrdljiva. Nema šta, nemaš komunikaciju nikakvu samo. Onda mrš! Dovodi me do ludila, tako i kući isto. Kako nisi jutro, ja vidio kad ste pričali. Evo, Miljana je rekla da bebica pujda tebe protiv nje i Zole i da vam on pravi porodične probleme. Ponižavaš, praviš budale od nje, to praviš i od nje. Isto i od nje to radiš. Isto. Tako je. Te usta, klopko, druži. Ne možeš reći da hoćeš. Samo da izađemo napolje. Pa šta ćeš? Jadan ne bio. Samo da izađemo. Jadan ne bio. Ja ti kažem. Jadan ne bio. Vjerujem. Samo nemoj da me pipnu. Nemoj da me pipnu. Namu. Nemoj samo da me pipnu. Ne, ne. Nemoj samo da... A ti ne smiješ. Ti si... Ti ne smiješ. Šta ne smiješ? Ne smiješ. Šta ne? Evo, aj pipni me. Šta ne smiješ? Evo, pipni me. Šta ne smiješ? Evo, što me ne pipniš? Što me ne pipniš? Što me ne pipniš? Evo, me pipnit samo. Vjerujem. Evo, ljudi, šta vam je? A ne smiju mene pipnit, šta vam? Što misliš da ne smiješ? Pa zato što sam ubijeđen. Pa ubijeđen. Ubijeđen. Pa zato što te rasuo ti vilcu. Pa popuši joj. Rasuo ti vilcu. Pa evo, ja da volim toliko nekog, kao što ti pričaš. I da ja imam s njom, da ti imaš s njom ono što ja sam imam s njom. Pa druže, ja mu grkljan odrezu. Grkljan. A ti ne smiješ, druže. Nemoj, molim te. Miksi, bez bolesti. Cuhauze, cuhauze. Neće njom ništa. Ta šta te čeka tamo da popričaš s njom, ali ne suđen. Ako ti ja... Kao tvoja mama meni, tako ćeš i ti napoli. Tvoje mama, ajde. Tako ćeš i ti napoli. A čemu to mama? Jer ja tebe vrijeđam, mama. Tako ćeš i ti napoli. Samo da mi se ne unosi u pacu. This is my place, this is my house, I'm boss. Ti kuću nemaš, druže. I'm boss. Sad ću sad da te terorišem. Samo da mi se... Sad ću da te terorišem non stop, razumeš? Ko me udario? Sad ću da te terorišem non stop. On me udario. Ja... Ajde, dođi ti. To je kao kad čovjek udari. Ja ovako nisam udario kad sam trenirao fudbal. Kad sam trenirao na kostobrama nisam udario. Ulazi unutra. Ajde, evo, ajde. Bebice. Ajde.
Pa dođi. Aj. Pa dođi. Pa joj, dođi. Ovo se Marija pravi. 300 puta dosta tuda. Sve Marija sam kuk. Udariš me šakom u glavu i onda pokažeš. Pa dođi. Ja ti prosim. Joj, ti da nastaviš tako da se ponašaš. Pa dođi. Zola, ajde Miljane, pa poslušaj. Jesam ja kriv ili on kriv? Marija, gledaj. Što radite, bre, to? Ništa. A? Ništa, došlo. Pa šta radite tu? Kako su... A, odavde. Šta radite tu? Nešto pričam. Tu? A vi bebicu bomba. Bebica drži bombu. E, ovo, rekao sam je već, Marija, ovo je ozbiljan hit napolju. Ozbiljan. Ovo je kao serija neka domaća. Milane, znaš šta je poenta priče? Da li ljudi napolju? Ljudi napolju. Mi smo ovdje došli, realno, svi, većina nas, da budemo na neki način ono što jesmo. I... Ali nisu svi duhoviti ko vas zna. Nebitno, okej, okay, nema veze. Neko je za nešto, neko je za to, neko da. Je za ovo, za ono, nije bitno. Poenta cijele priče je, da li ljudi napolju više vole da vide mene i nju u ovakvom stanju, nema veze i nek smo najgluplji, nek bude i da ja nju ponižavam. Ili više vole da vide Miljanu koja će meni otvoriti glavu štiklom i na koju ću ja nasrnuti metlom. Miljana laže! Šta se pravite budale? Laže vas! Ne, mi, ja sam budala tu što. Šta se pravimo ludi? Naravno da je prija odnos sa Zolom i druženje. Ja sam rekla jednom i drugom. Marija, kako ne kapiraš? Pusti je dok je dobra. Kad pogreši, savjećeš, grdit ćemo je ovo ono. Pa ja joj kažem svašta na samo, svašta joj kažem. Šta da je pustim? Ali da je ono je normalna, znala je zaboravila. I da je neko namerno ispituje nešto da bi pravila budalo od sebe. A zaboravila je sve. Jedna bitna jako rečena. Zaboravila je sve, Miki. Ali Marija nije ružno. Ona je 8 godina ovde. Nije ružno. Evo ja kažem javno ovdje pred svima, pred milionima. Ja bi oženio i želio bi da ona uzme moje prezime do kraja dana. Šta reći, kako posluku porati Miljana, Zola, Marija, Bebica. To često spominjamo da je priča koju pratimo od sezone 1 i pratimo je i dan danas. I nekako tamo pomislimo, aj okej, okay, sad su se smirili, Zola je otišao kod Anite, Bebica je toliko miran pored Miljane, Miljana pored Bebice, Marija ih tu ne dira, međutim, za 3 dana, zbog lisica. Tako da bi ja krenemo od Jovane, ako će. Šire pošto. Da, pa to te asocira. Samo što nije sudbinska. Miljana, kao i uvek, jednom delu publike je zanimljiva, drugi ne može uopšte da se pomiri sa tim. Bitno da se, je da reaguju na nju, to je najbitno. Da se tako nešto da ekranizuje. Mi smo imali isto anketu u kojoj ljudi određeni ne žele da govore o njoj. Smeje se ovdje jedan momak koji je bio sa njom u ljubavnom odnosu i mislim da mu je preselo. Sećam se da se pokajao već vrlo brzo, ali svako ko ima kontakt sa Miljanom svakako je jedna od glavnih tema. Koliko unutra, toliko i napolju i naša emisija Porodice za drugara u kom sam ja ugostila Majinog oca Taki, on čovjek više nema što da kaže. Vrti se u krug, ide iznova, zato što Maja je neko ko je nepredvidiv, s druge strane, sad ćemo vidjeti šta će biti sa Bilalom i sa tom temom, a Miljana, Zola i Bebica su jedan trougao koji može apsolutno privatno, da se privatizuju, da ima svoj reality i da nam nikada ne bude dosadno. Osim što nisu baš najlepše, to će već možda Jovana bolje reći, stvari koje se prikazuju, na primjer to kada je Miljana gađala Mariju šoljom, kakav to utisak ostavlja... Pa dobro, ček, sad ti kao nikad nisi mamu gledala šolju. Ja sad to pametujem samo. Ne, naravno da to su stvari koje... Više tanjirimo. Više tanjirimo. Sada da se pravimo da smo klinci, nismo jeli. Da. Da mi nismo nikad gađali šolju. Da nismo jeli. Da, ali sad eto, naravno Bebica, ovdje smo vidjeli kako sa leđa napada Zolu. I to su priče koje idu u krug, oni da hoće da završa, oni bi to završili vrlo brzo, ali to prosto vozi reality. Jel' stvarno misliš da je tako? Da. Zato što sve to okej, igra to svima, naravno, može to tako da se kaže, to kao igra svima, oni da hoće to da završi, oni bi završili, ali kao odgovara im šta, zbog kinte, nema pojma, konstantno su aktuelni i ostalo. Međutim... Budim dosadno i onda im je važno da budu glavni. Postavlja se pitanje, da li zapravo je to stvarno to između Miljane i Zole, oni jednostavno sada... Znaš, može ona da bude s Bebicom, ali ne mogu da budu jedno bez drugog. Ukoliko si, da, razumijem ti. Sinoć je gledao za drugu viziju, oni su odneli 2 pobjede, 3.
Da. Oni su stvarno neko ko onako na sceni pa Bebica je prolio more suza. Ja to je zanimljivo, mislim. Da, videla sam i da si lajkovao, da je to toliko zanimljivo. Žao mi što nemamo sliku večeras. Pa zato sam i screenshotovao da to uzmemo i da odštampamo tu sliku. Mislim se nemamo to. Zanimljivo, svakako, ali to su stvarno Bebicine reakcije. Bebica se tu ne folira. Ovo je najjače. To tako, prosto. Koliko je moguće, isto kao što pitamo koliko je moguće da Miljana toliko voli Zolu pored svega, još luđe je to što Bebica toliko voli Miljanu pored svega, a sve živi tu ispred nje. Zoom. Šta je to, plako, brate? Više puta. E, plako je. Dok je gledao nastup Miljana. Dobro, jesu li dvoje bili emotivni? A on ima pare. Čekaj, on ima što ima pare, a? Kako ima pare? Šta je ovo, dobri moj? Da, plako, što nisam sunce. Kratka faca, brate. Nešto nisam sunce ti je. On kao dete kad plače, kad ne dobije igračku. Kad ne dobije igračku, da. A ovdje ono, u znak podrške gospođi Versace ima ovaj... Da. Ima ovaj tigrasti print. Nema vas, to je... Emocije. Ali Marija je njega podržavala dok je on pevao, pa verujem da su mu se obrisale suze same. Da. A vidjeli smo i Mariju kako je džuska. Džuska, da. Briši, briši suze sice. Da. Da, Znači, da li je u stvari... dobro, okej. Evo, pozdrav za sve u studiju od gospodina koji je gostovao prethodne subote. Javlja se, pozdravlja nas, kaže da smo divni, veliki pozdrav, brati, za tebe. Blažo. Blažo, da. Pozdrav za Blaža. Pozdrav za Blaža. Blaža ili Blažu? Blaža. A? Blaža. Blaža. Pozdrav za Blaža, da. Nije mi nešto ta Blaža, bolje mi je ova druga. Mislim, ja sam rekao Blaža, ali pošto sam malo kroz nos. Ne kao Blaža i grupa. I jača. Blaža, da, jača. Da, ima i to. Ali mislim da to sad nikom nije zanimljivo. E, Jovana, da čujemo i drugu Jovanu. Da čujemo i tebe, kako gleda. Da čujemo tu šarenu Blažu. Te suze, da li su iskreni, da li možemo da plaćemo, a da nismo iskreni, osim, a da nismo tipa Leonardo DiCaprio. Kako ne može, Dule, dođi na bodyguard. Kada? A i to je iskreno, bre. I to je iskreno. Izvini, ovdje, molim. Ništa. Ja se nekad našalim, nemoj zavriti šta. Ovaj, pa ne znam, mislim... Prikrivam ono što mi je tu svoju... Nedostatke. Da. U svakom slučaju, mislim da, pa iskreno mislim da je on shvatio da sa tom nekom tužnom pričom uvek može da dođe u centar pažnje. I nisam sigurna koliko su njegove suze iskrene. Inače, vidim da često se komentariše to da li je on zapravo zaista žrtva svih tih okolnosti ili je on, on shvatio da tako može da dođe u centar pažnje. Mislim da je njegov karakter takav da on kada nešto ne može da dobije, uvek ide na tu tužnu priču i mislim da i nije u pitanju Miljana i da nije u pitanju Zola, da bi on i u svakodnevnom životu bio lik koji kada nešto ne može da dobije, ide na tu priču žrtve, tuge i tako toga. Dobro, da li je on svestan da niko ne smatra da je on žrtva? Ljudi misle da nije normalno. Da, plus je čovjek koji je, da je ono mlađi momak pa da kažeš ajde da mu se možu takve neke... Nije žrtva. Brate, ne možeš biti žrtva, lik ti tu s ribom pava, ti ga hoćeš da legaš između njih, bre. Ne, nego ti dovedeš ribu. Ti nisi žrtva, što se dude. On je bukvalno biljeno svaka žrtva nađe svoj kako on ima kintu. Da, pa svakako da nije normalno to ponavljanje. Dobro. Svakako da nije normalno to ponašanje, ali mislim da je to utisak koji on misli da će ostaviti na druge i sa druge strane mislim da ljudi stvarno, neki ljudi veruju u to, veruju da su te suze iskrene i veruju da njega stvarno to pogađa i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da iskreno neko kome je stalo toliko da ne može samo tako da plače i posle toga kao sve je okej, nastavljam dalje. Meni je srce juče stalo kad sam ga gledao kada plače. Ali mislim sve ide iskreno koliko je normalno pored svega što je doživio od strane, nije to je negdje pravo. Apsolutno nije normalno, mislim da generalno, ali tu jeste zapravo ta distinkcija. Jedno je kad je neko, da kažem, bolestan, a drugo je kad se neko bori za slavu. Meni on više deluje, mislim okej, svakako da nije potpuno zdrav, ali mi deluje da se on itekako i bori za slavu, da je to njegovo. Čini se da je malo devijant. A Zola s druge strane, on je ove sezone ušao kao ja sam šmeker broj 1 i bit ću treći. Zola je master manipulator. Zola je po principu kako mi odgovara. Znači sad ako mi odgovara da budem sa Miljanom, da budem u centru pažnje, ja ću to da odradim. Ako nije u centru pažnje i ako ne vidi svoju neku šansu, onda mu to ne treba. Bukvalno čovjek namješta kako mu treba. Da li bi Zola sad bio ovoliko blizak sa Miljanom da nije primijetio to što je krenulo da se dešava između Anite i Marka Markovića? Ja mislim da bi on bio blizak sa Miljanom i da će on stalno se vraćati Miljani, ne samo zbog toga, nego generalno zato što je Miljana u žiži javnosti i mislim da nekako Zola uvek, kad je Zola, mislim, u žiži javnosti, kad se nešto sa Miljanom dešava. Pa, kad je u realitiju s Miljanom, da. Da. Činjenica. Dobro, meni bi u žiži javnosti dok smo u ovom mjesecu zadruge, meni je to i dalje highlight.
Jeste, ali to je bilo kratko, a sa Miljanom su skandali non stop ovaj i jednostavno Zolina karijera je Miljana. Da, Zolina karijera je Miljana, to je to. Znači, što se kaže, u njoj, sa njom otići u penziju, mislim, tako. Pa, dok Miljana bude u centru pažnje, bit će i on, a mislim da neće s njom otići u penziju, zato što njega generalno ona ne zanima. On je folirant, on je manipulator, da. I mislim da generalno... Nikad ne bih rekao to. Nikad ne bih rekao to. Zovem, pa eto, očigledno ja je tako. To prava ljubav. Očigledno je za razliku od Zole, Daniel nije manipulisao Miljaninim osjećanjima. Bio iskren tih dana. Bio iskren na njoj. Kako pa ti sada? Pa zato je ovde sad. Da, ja sam uvek iskren, Bože sačuvaj. Ovaj, moram da prekomentarišem Zolu. Mislio sam da je dečko jako inteligentan. Aha. I smuva je najlepšu devojku proglašenu za misicu u Anitu. Da. I posle Anite on se opet vratio Miljani. Dobro, ali primetio se da je Anita krenula za to što pitao i pa dobro, jeste, da, ali koji problem u glavi imaš ako si, pritom Anita nije samo da je lepa, nego i vredna devojka. Aha. I posle Anite ti se vratiš, ma nije za kuću, tamo posla, ali posle Anite ti se vratiš Miljani, gde je mozak. Pa mislim, ne možemo da poredimo fizički Miljanu i Anitu. Aha. Pritom, ajde, pošto svi pričaju da iskorišćava Miljanu, kod Miljana ima da se jede, da se pije, da mu pere veš, to isto ima i kod Anite i on se opet vratio Miljani. Znači, da ima izgleda neki ozbiljan problem u glavi psihički. Da. Ja mislim da je Miljana neka vrsta, kako da kažem, nacionalnog heroja sa kojim se ljudi saživljavaju i bez obzira i na lepotu i na sve, ljudi se osjećaju više sa Miljanom, nažalost, ali tako je. To ime da popijem. Dule, ja ne znam ko može se osjećati sa Miljanom Kulić. Ja baš bih volao da vidim tog čoveka iz publike, mislim iz onog iz naroda dođe da mi kaže ja se osjećam s Miljanom. Devojka je bolesna, devojka mislim da nije dobar čovek. Pre svega, da to radiš nekom liku, tako. Tu niko nije normalan, a ta Anita, ako je, kako se zvaš ovaj? Zola. Zola, koja vam smuva svaka čast, mislim, tu moramo pitamo nju. Da. Za mozak, ne, Joe. Da, jesu. Zola i toga. Zolu, brate. Kako bi se ti, Dule, tamo ponašao kada bi ušao unutra? Kako bi se ja ponašao? Dosta deluješ impulsivno, ovako vidim u komentarima, mi deluje kao da znaš, da bi ti reagovao uvek na prvu, znaš, tamo ljudi vrlo često hoće da isprovociraju, a ti bi bio, mislim, dobro bi ti to komentarisao, samo ako bi mogo da izdržiš, da nekoga ne iskomentarišeš, ako razumiješ. Sam ga ja pitao kako bi odreagovao pa, u provokaciji. Pa vidi, ja sam smiren, ja sam samo impulsivan i energičan, mogu bi ja da odreagujem. Sad, jedino na šta ne bi možda mogo da prećutim, da neko fizički nastane ili da krene na mene, da mi se odnosi u facu. Ja kao muškarac to sebi ne mogu da dozvolim, aha. To mene jako nervira i mislim da to, znaš, glupo da nekom to dozvoliš. Mislim da bat ne postoje... Postoji granica, jeli? Tako je, bat ne postoje sa razlogom. I sad ljudi mogu da pričaju šta žele, ja se stojim iza toga da su batne lek za neke ljude. I to je kraj priče. Ima jedan, bio jedan pop što je propagirao to. Tako, normalno, bati se. Za narkomane, šta je rekao? Pa ne postoje džabe. Kaže, lopatom i odlepiš ih lopatom i vidiš kako... Od upetu, malo ništa, ništa strašno. Da. Dobro. Da li postoji neka devojka iz kuće, mislim, ajde, možda je do sada nismo videli, ali koja je po tvojom nekom mišljenju, da moraš sada da se odlučiš za neko datle, koja je za kuću? Pa, ne znam, ja bi nju rekao da je za kuću, brate. Ona je za kuću. Nju nisam, znači, pohvatao ništa da radila. Aha. Jeste ti bila prošle sezone? Ne. Prepuše. Nisam nju pohvatio, znači, da se ona tamo, maš, bombe trambe sa više njih, okej mi je da se neko tamo spanjaš s jednim dvojicom. Zbliži mu, da, jer to je sasvim okej. Okay. Ovi iz tamo što učestvuju, oni su ljudi, to se sve radi van toga, brate. Da. Znači, nisu oni nikakvi bolesnici, to se sve radi samo što ovo snima. Tako je. Nju nisam video, ja to nju mogu da stavim u to za nešto normalno. A jesi koju video ove sezone da je okej? Okay? Ove sezone, brate... Nemo ga terati, evo čovjek se izjasnio. Dobro, mislim, u pravu si to što kažeš. Primer to. Jedne prave devojke. Da. To je jeste, evo. Ja se slažem, pošto sam bio u dve sezone i mogu da kažem da je ona... Aj sad ti, ono... Jedna od najboljih devojke. Jel ti rekao da može nekad odreagovat na prvu? Još si mu baš blizu. Znači, nema. Jel si nam ti prokomentari su ovo bili moji? Nisam, ja sam bez komentara ovdje. Nema što. Sad ću se komentariš. Ajde. Prokomentariš i pričaj šta želiš. Mislim, generalno nemoj šta ni da te pitam. Da li... Odmog oćeš kreni od Marije, Miljane, Bebice, Zole, ko ti je god naj... Odmog staj, Marije, Miljane, to... Gađanje šoljom. Nije prvi put bilo, pa i ovo je izgovorila kako ti... Zaboravili ste jedan trenutak kada nisu bili u kombinaciji još, dok se nisu pomirili Miljana i Zola, da je Miljana izgovorila u momentu da bi rodila drugo dete Ivanu Marinkoviću. Prvom dve nedelje. Aha. Tako da i tu Ivan Marinković postoji kao opcija C ili opcija D. Ako se posvađa sa Zolom, ako, znaš, imamo tu razne opcije i kako ide abeceda. A što tiče bebice, negde
Ne znam, zaglavio sam nekoj sobstvenom načinu života, izboru i zaglavi, neće sam tu izglaviti, sem ako ne dobije neku terapiju, ako ne pobegne, ako ako vidim beže svako veče pa ga nešto vraćaju, pa ga zadržavaju, pa ga mole, pa onda on skače na kapiju, pa preskače, pa ne može da se popne, pošto je jako sposoban i visok. Dobro, ali uspio par puta, ja se oduševio. Ja sam isto mislio nema šanse, ali znaš, nekako se popne. Pa onda, znaš, prohodo, pardon. Znaš, ako Juda prošao. Dobro, Šta priča ovaj? Ovo će mu montaži. Raspoložen je večera. Večera si dobro raspoložen. Vidi da mi je baš onako dobro raspoloženje. Pa ne znam li kako prošlo. Pa ništa, šta, mislim, da ne dužimo dalje od njima, bit će prilike i da se okupimo ovako, sad možda ne u ovom sastavu, ali sigurno ćete se ponavljati u našim emisijama, ovo traje do kraja sezone. Hoćemo dalje? Pa ja bih da idemo dalje, zato što također i dalje se nastavljamo kod sudbinskih lisica, koje su razdvojile jedan par, odnosno Cara i Milicu, međutim spojile su Cara ponovo sa Aleksandrom. Znači, Car je uspio da uđe pre dve nedelje. Tako je. I da bude sa Milicom, sa Aleksandrom, sa Milicom, sa Aleksandrom. Da uđe pre dve nedelje, da uđe u dve nedelje. Za dve nedelje. Ajde vidimo šta se zapravo desilo, pa ćemo onda komentarisati sa našim gostima. Od kog momenta si ti neispravna? Ne samo to ako možda vam kažu. Od kad ti si neispravna? Ne. Nije do toga uopšte. Ja sama znam da je sve ovo što se dešava sada trenutno u mojoj glavi. Ja ništa nisam uradila konkretno, razumeš me, ali ja ne znam šta je u mojoj glavi. Prija mi da provodim vreme sa drugim muškarcem i znam da je taj muškarac neko ko je uradio na... Jako, trenutno da sam mogla da biram, ovo je najgora solucija koju sam eto izabrala sve i da sam žela nešto uradi. Ali solucija neko ko ti prije. A da. Jedino ko može da me pljuje jeste on mene, ja njega nikako. Ne znam šta radi na polju, ne znam kako se ponaša. Konstantno mi stižu razne informacije, ali, kažem, to nije razlog mog ponašanja ovakvog sada. Ili poluinformacije, ne znaš ti što tačno. Ne znam, nije ni bitno. Znaš ono kao što smo pričali se pre neki dan, ti si prva Filipova devojka, zvanična prva devojka u Zadru. Da, opet. Ja njega poznajem jako dobro. I bez obzira na to kako ste vezu imali i sve to opet, jesi bila baš zaljubljena. Jesam, to je istina. I to svi živi znaju, jer sam totalno prsla s mozgom zbog stvari koje su se izdešavale, razumeš, klinački je to bilo nekako sve, ali da, jesam bila sam zaljubljena u njega, to je bila istina. Kad si ušla u vezu sa Dekijem i sve to, da li ti je nekako Filip, bez obzira na sve one svađe, rasprave, uvijek bio nekako drag, posebno? Da. Pa ne plače, zašto sad je došla sebi? Piga, sama si kriva. Da li je Filip jasan u vašem odnosu? Misliš da je on neko s kim bi ti mogao da izađeš od ovog momenta pa do kraja zadruge? Ma ja kažem, to se neće desiti. Ja neću ući u vezu s njim. Sad je naravno da je Aleksandra dala čokoladicu Bilalu. Sad dolazimo zaključka, ne da je Aleksandri se svideo Bilal. Ja verujem da je se nije svideo sad ni toliko mnogo Car, osim što imaju kontakt od te dve sezone. Ona je tela priču. Sa aktuelnim ovom. Sad verujem i to da je se svideo po njenom to nije sviđanje, to je hoću priču. Ja tebi govorim 5 godina da si ti glupova, ko konj. Naravno da svako mogu da ti kaže sad i da si kurava i ovo i ono. Nisi normalna. Sama si sebe dovela u tu situaciju. Nema plakanja. Nema sad plakanja. A, vidi k***ca. Samo mi nije Dejan jasno. Ja bi najsrećeniji bio kad bi Dejan ušao i rekao meni Ivane, si ti ludri, ja sam ovo znao. E, to bi mi nekako bilo, jer ne mogu da verujem da Dejan onako pametno može da bude glup. Ja kažem, ja osjećam grižu savesti. Iako ja nisam s njim, što kažu, u braku, nemamo decu, nismo, ne znam šta, razumeš, što kažu, nije ni razveden. Jeste, čokoladica je zato što je Aleksandri svi dobila. Od Bilala dobila odmah berlinski...
po ovaj zid. Alo! Pa pusti je mi, čeo. A što sereš ti više? Jer samo ustaješ, zvocaš, sereš, zvocaš, sereš. Zašto? Koji je razlog? Ti ne znaš šta pričaš. Koji je razlog? Što sereš ovako? Pa objasni šta. Evo reci koji je razlog. Pa sad čekaj da završi se. Ne, sad ćeš reći koji je razlog. Završi celu priču pa ćeš onda mi kaži. Ne, koji je razlog. Zato što si očajna ispala. Ja sam rekla da Dejan meni nikada ništa nije obećavao. Da mi nije nikada ništa rekao. To je ono što svi znaju. To je ono što i car rekao kad je ušao. Stani da završi. To je očigledno. Reci, evo, samo neka dovrši, evo pa reci. Oh my god, kako sam se, ja z***o, majko, mila. Stani! Ja ti kažem... Ej, mala bre, aj beži bre od mene, bre, budalo bre. Slušaj me sad ovako. Dejan nije neko ko će reći, ti i ja ćemo, ne znam, biti zajedno, ti i ja ćemo izaći odavde, ne znam, roditi, ti ćeš mi roditi decu, ovako ćemo, onako ćemo, ne. Uzmemo i to u obzir da je neko svako svoje, ono kako. Svaku svoju lopatu, tako je. Dejan je neko ko gleda sebe. I on je mene naučio pored njega da ja trebam da gledam isključivo sebe. On Mićo meni dođe, on mene ovako uhvati za ruku i ovako me pogleda. I meni to bude prelepo. Što? Rekla sam. Što pričaš tako? Priča lepo se. Volim ovo, pričam iskreno. Ne osjeo mi se. Šta ne radim? Prijelo mi kad me neko pipu na zivoku, prijelo mi kad me neko priđe, kad pričam s nekim. To znači da je to nešto. Šta da radim? Pa sam bila iskrena i rekla to nekom tamo. Pistolo, ne moram da imam ništa u tri života. Niti mi trebaš. Jel ti to razumeš? Kapiraš? Zato što si takav kakav si. Kje da govoriš njemu, volim te, ljubav, sreća moja, ono, čekaj na v***u, to je grije. Da, žena ti slično reagira u tako nekim problemima. Ovako ti je dakica, isto kao ona sad. Nosim i organ, pogled u jednu točku. Pa ja kad ti kažem sve, ja gledam nju, vidim dakicu lebac te. Idemo, pada mene. Šta si ti meni napravi ovde? Izvini, sad slikam neko konje. Šta si ti meni napravi ovde? Dragi prijatelji, dobro veče, dobrodošli u Redeljku, gledate Red televiziju, Candy Panda zajedno sa vama i sa ovih pet divnih ljudi, Stefan Dragojlović, Jovan Misavljević, Jovan Jovanović, Daniel Mišić i Dušan Ilić. Svašta se dešava ovdje tokom reklama, neke iskre sevaju, varnice, nek ti oči sevaju ko varnice. Reći ćemo vam šta je u pitanju. Skreni levo, skreni desno. Na vaš, zapravo na vašu želju ili ti vaš nagovor, ja sam ubedio Stefketa koji predstavlja... Ti sam predložio, nisam prihvatio još. A nisi prihvatio? Ne. Pa molim te. Raskid ugovora moment. Nemoj, Stefan. Stefan Dragojlović, ispred firme Astro Centar, Fall Leader. Daj nađe ovo da vidimo kako ljudi da ga kontaktiraju, da pitaju nešto. Vrlo brzo ćete imati priliku da čujete i šta Jovano očekuje u narednom periodu, da li će ostati sa trenutnim dečkom. Ja nema momka. Ili će ostati sa budućim dečkom. Biće s budućim dečkom. Ili će ostati sa budućim dečkom. E, okej. 0677-300-300 i vi se javite. Gledali smo pre ovih kratkih reklama. Još jedan highlight. Da, Aleks i Car su bili u pitanju i još jedan par koje su... Mada su se oni spojili prije Lisica, ali nekako su ih Lisice zvanično spojile. Vidjeli smo taj trenutak kada su pokušavali te Lisice da prekrinu, ali su se pokrili čebetom i organom i onda ljudima izgledalo da su imali odnosa. Zapravo su oni samo vukli te Lisice. Da. To je tako. Tako su imali međuljudski odnos. Znaš, međuljudski odnos. To je tako ispalo, ljudi i dalje misle da su oni spavali. Da počnemo sad od... Ajmo od tebe, Stefan. Šta misliš? Šta misliš o Aleksi i Caru? Šta mislim? Stara ljubav, zaborava nema. A imaju li budućnost? Nemaju. Aleks nema nisakim budućnost. Ona je devika bez budućnosti. Jo, dobro, to je sad baš... Pa kako? Ja bi se loše osjetio da si mi to rekao. Čekaj, stane. Koliko imala momaka od zadruge tri? Dobro, ne znamo. Bila simpatija. Više nego što je za kuću.
Preko 5, znači... Sad, ako se pojavi tamo neka hipotetička mogućnost da se Dejan vrati u reality, možda nekad, jel? Možda aha, uskoro, možda, ne, nemam pojma lupa. Da. Recimo. Da, recimo. Da. I sad, ko bude u tom momentu imao veći kadar, tako će i njena ljubav da raste. Aha. Da, nekako... da li bi se mogli pomiriti? Da li bi Dejan sad čekaj, kao... Sad, ako, okay. Aleks je sada devojka čoveka, čija je devojka bivša žena njenog bivšeg dečka. Maturi. A i to je njen bivši dečka. To je Esmeralda, zezdu. Upravo. Sve odjedno. Sve odjedno. Znači, i onda se postavlja pitanje da li ima budućnost, ima budućnost. Znaš kako ima onih paralelnih, u stvari ovo je multiverzum ludila. Da. Multiverzum. Da, da, da. Tako da ovaj, će se možda ponovo pomiri sa Dejanom, poživi ljubav, pomiri se tamo sa Filipom opet, pa ono bude trougao, četvorougao, petougao. Kao sad kad sam ti vidjela, ja sam shvatila koliko tebe volim, da, ako uđe. Ja sam te i volila, nego samo ova tri mjeseca prostor učinila svoje, da, ti znaš zatvoren kako je tamo, prostor, kamere, emocije, pritisak, da, da. Tri mjeseca nisam ništa. Da. Da. Dobar izgled. Dobro. Jovanice. Ali ne bi me čuo da dogura sad ovaj do drugog mjesta, pošto ne da je preuzela ulogu Dalile. A Izola je rekao da je treće, tako da... Ona će biti sad druga ako se pomiri sa Dejanom i promijela nedi lični opis, identitet je preuzela sroz drugačiji, tako da nedi mislim da može bude ladno druga na tu foru neku. Sve u svemu vrlo profitabilno. U svakom slučaju. U svakom slučaju. Jovana Ljubisavljević bi voljela da nam kaže, obzirom da poznaje, ti poznaješ? Da, i Cara, i Aleksandru. Dobro, i Dejana preko emisije u kojoj sam ga gostila, ali baš sam sa Carom sam se čula. I rekao mi je da pre ulaska, da uopšte ovaj, ne planira nikakvu vezu, da ga niko ne privlači, da on ulazi, eto tako, naučio se pameti on, sreća, sreća. Pade on na Milicu odmah, pada na Aleksandru, ali to je on. Nekako je to očekivano od njega i poenta je samo da te devojke s druge strane postave neku granicu i barijeru. Što se tiče Aleksandre, pa ona i Filip su u četvrtoj sezoni započeli svoju vezu. Aha. Nije se baš proslavila, to se završilo gađanjem, ona ga zapravo kamenovala i tu je sve stalo. U petici nisu ni mogli da se razviju odnosi jer prosto Dalila i Dejan su tada napravili taj kuršlus sa Carem, ona je ušla kasnije i samim tim nije mogla da mu priđe niti on njoj. Šta god da se između njih dešavalo, jer mi vidimo scene, čujemo, ali mi ne osjetimo tu energiju koja se tamo događa. A nije slično da nije žalama? Nije isključeno, ali nije davala nikakav znak, ne znam jer nisam pitala, malo je bilo sumanuto. Nije dala znak, a sad se dala onaka se danas baš dan. Pa da, i dušom i telom pretpostavljam, ali meni se čini, ona je zaljubljive prirode, Aleksandra je nestalna. Da. Još ko stavili lisice, to je posjetilo na svašta i onda... Da. On ima nisko samopoštovanje, nisko samovrednovanje, generalno u kroz život. Meni je žao samo što se to tako završilo između... A što je to tako? Da. Pa zato što njen psihološki profil ne je izrađen u potpunosti i vjerojatno je ima nedostatak figure jednog od roditelja, pretpostavljam oca, i samim tim je imao negdje uzor, odnosno model ponašanja, nije izrađen kako treba, nisu razvijeni neki mehanizmi odbrane, fali neka ljubav bazično. Mislim, znaš da to može se bavimo do sutra, x, y, z faktorima, da. Ali ono što je činjenica da je očigledno ima nisko samovrednost, nisko samopoštovanje. I to pokazuje već 4 godine, odnosno 3 koliko već, i njen vrhunac u nekom komentarisanju je: dobro, to je tvoje mišljenje, ja ne mislim tako, ja neću se nastaviti, osvojim se i ode. Znači, prosto ne umije ni da se zauzme za sebe, ni da se odbrani. Čak i kad hoće bude impulsivna, ona se iznervira, prevrne očima i kao nodi, nema živaca. Aha. Da li si, Jovana, saglasna s ovim? Pa jesam, da, saglasna sam sa tim i mislim isto da nema niti visoko samopouzdanje, niti samopoštovanje. Mislim da se dosta prilagođava i da... I kada voli, da je spremna da se prilagođava maksimalno, a i kada želi slavu isto, da je spremna da se prilagođava maksimalno. Pa dobro, daj da ovako da to prevedemo sada, da to totalno, onako da ga totalno da ga, banalizujemo. Da. Banalizujemo. Da li je ona zapravo hodajuća floskula cilj ne bira sredstvo? Pa, možda jeste, ali ono što je suština... Mislim, očekujemo od vas to da kažete, kao morate se ogrediti malo, ali... Tako mi deluje, to sam ja razumio od ovoga što... Ona ima problem sa granicama, kada treba da... Jeste, u pravu si.
Ti kod nas je astrolog, gdje su vratili, s koje granice? Turska, Turska. Turska, išto ima Tursku i uhapsili, je tako, katastrofa. Nisam astrolog, ali jesam psiholog. Ali svakako, ona ima problem sa granicama, ne samo tim državnim, nego i ovim ličnim. Tako da, u suštini, mislim da taj stepen prilagođavanja nije nešto što je normalno. I sa druge strane, ono što definitivno mislim da svi gledalci mogu da vide u ovoj sad sezoni Zadruge, nema sreće u ljubavi za manipulatore. Znači, kogod je manipulator, niti će naći sreću u ljubavi, niti će taj koji je s njim se usrećiti. Tako da mislim da vezano za cijelu ovu priču, vezano za nju i za cara i za sve ove ljude koje smo sad pobrojali, mislim, genezu svih tih odnosa, ako nešto možemo da zaključimo, to je da se ljubav nikad ne bazira na manipulacijama, a boga mi ni uspeh. Evo, pokušani su neki su bili pokušaj i uspeha na bazi manipulacija i opet ne dođe smo do... Ali krijemo previše, Alex. Sad je Filip car u isto vrijeme sa Minicom u vezi i sa Alex. Da. Da, to su ljubavni trouglovi, to je sad nešto drugo, ali to je još, da kažem... Zašto ne pljujemo cara? Ne, ja sam baš i mislila na cara, apropo manipulacije i na nju, i na cara, i na Dalilu. Dobro, one su svesne svega toga, one vide da je on tu sa Milicom. Doduše, Milica je jako brzo dva puta ispala iz igre, ako možemo tako reći, šta je sa njom? Nije ona, ja mislim da je njen stepen za te igre i nije baš ovaj. Mislim iskreno da su se oni svi našli po nekom stepenu poremećenosti i da njen stepen poremećenosti nije taj, da nije taj kalibar, mislim kad već moram tako da kažem. Ali u svakom slučaju, mislim da što se tiče cara, on će svakako ove sezone biti među najgledanijim u top 5 i tako dalje. Da, to je njegov uzrast. Samo moram da pitam, jesu Milica i Alex isto godište? Ne. Ironično, naravno. Ne. Okej, no. Ja krenem da mu objašnjava, znaš kao. Da. Daniele, ti si bio sa njima dok su Milica i Alex bile... Maloletnice. Pristojne i kulturne, prva dva meseca. Tako je. Pa ja sažaljavam iskreno, Alex. To je devojka koja svi znamo da se bavila ranije starijim zanatom, izašla iz svega. Kako to znamo? Da je ono dokaz neke opipljive, si opet poti to? Pričalo se, mislim, to se zna, da ne pominjamo sad tu temu, to svi znaju, zna ceo svet. Ceo Beograd, Turska i tako dalje. Znači, ne bi na zanatlija? Nije to sad ni tema, nego... Ima neki zanat u rukama, što je dobro, jer danas... Devojka je pokušala da se promeni donekle, izvadila, smanjila silikone iz grudi, izvadila iz usana, pokušala da glumi neku finu, časnu devojku, međutim, ona ima u sebi, u duši, tu neku kurvinsku dušu, da se tako izrazim. To je jače od nje, tako da, eto, sad je opet završila s carem, posle nekih mjeseca, dva će biti... Ne bi me čudilo da 067-7300 pozove njena mama, pošto i prošle nedelje smo imali tu situaciju, tako da trebite se. Ponekad se javi njena mama, ako nešto nije jasno, da je pojasnim. Dobro, a Filip car? Pa Filip... Kako ti on deluje? Ti deluje on kao lik koji... Može da bude sa jednom devojkom do kraja realitija. I opet ćemo postaviti ovo pitanje, pošto je druga ekipa, pa svi odgovorite ono ponosom. Ne, ne može. Da li, šta se tu dešava, da li on mrzi Dejana, pa mu je prošle godine preoteo, ne znam, obljubio... Ženu. Zaveo ženu, ove godine isto to uradio s devojkom. Pa nije da ga mrzi, nego on je takav, vidi od jedne do druge. One su željne pažnje, željne, pošto Filip car je to već treću godinu za redom tu, on je sad neka medijska jaka ličnost tamo i on je zarad kadra, željne su svega, bit će s njim, njemu se može, sad će biti s Alex nedelju dana, pa s Majom i tako dalje, ide od jedne do druge. Mislim da će biti i sa Majom? Biće 100%, evo ja nisam ni astrolog, ni psiholog, ali tvrdim da će biti 100%. Nisam ni astrolog, ni psiholog, ali mogu da pogledam. E, to je to otprilike. Dule. Ja što ja kažem, mislim da to nema veze sa nikakvim odrastanjem, da ona nije imala roditelji i sve to, to su gluposti i to prilagođavanje. Možda kao bi bila prepuštenija to sebi u smislu... To u smislu vaspitanja, ne u smislu roditelja. Ja mogu da skapiram da ti možeš da budeš, da tebi može da bude neki uzor, na primjer, do neke godine, ali svi kad mi pređemo nekih 15-16 godina, pogotovo žene koje brže sazrevaju, ti sam vidiš šta je loš, šta nije. Sam vidiš loš šta nije. Tebi srce govora. Jovana se ne slaže, čekaj da čujem. Ali dobro, i pitanje je šta je za nju loše. Možda joj se pomirila granica loše. Ako joj se pomirila granica, ti vidiš. Ona zna šta je loše, brate. Znaš, ono, za Mumu je paučina katastrofa, za Pauka... Za Pauka je Muva super. Ne, mislim, mi sad o tim stvarima ne pričamo, ali pričamo o te stvari. Svaka djevojka zna da je loše kuronje, da je loše da dečka prevariš. Ok, da ostaviš dečka. Da. Iako ti se ne sviđa, ne da ga varaš i ovo, da ono, razumeš. Ako se ona prilagodila što se nije Dejanu.
Znači, prilagodila izgleda. A to sam htio da pitam, dobro si sad da se nadovežemo to. Da, vi ste rekli kao da to nije dobra osobina, a neki drugi ljudi propagiraju da je kao ta prilagodljivost zapravo odlika inteligentnih ljudi. Ali zdravo. Da, zdravo. Da, bravo, bravo. Prilagodljivost do određene mere, ali ne prilagodljivost do te mere da nemaš svoje ja. Da identitet. Da te neko pita gubi. Šta misliš, ti kažeš ja ne znam šta mislim. Mislim isto što i on ili sad neki drugi on ili sad neki treći on. Mislim ono što je najbolje. Da. Da. To mislim. Dobro. Ti si, nisi bila saglasna sad sa Duletom? Pa ne, ja nisam saglasna sa tim. Ja mislim da su roditelji zaista jako bitan faktor u odrastanju, pogotovo u vaspitanju devojke. Mislim i naravno i muškarca, ali devojke pogotovo, zato što negde sva istraživanja su pokazala da devojke koje su imale očinsku figuru, pogotovo ako je to neka figura sa stavom i tako dalje, posvećena i tako dalje, su prosto imale i mnogo bolje izrelije i bolje uređene muško-ženske odnose nego devojke koje su bile lišene te figure, bez obzira na to što one znaju šta je dobro, šta nije dobro. Jednostavno, bila je ova rečenica da cilj ne bira sredstva. Mislim da devojke koje ostanu same rano počnu sa tim da cilj ne bira sredstva i onda, nažalost, završe tako kako završe, neslavno i to je to. Da, zato što hoće sebi šta da obezbede. Lakši put, brate. Nema to veze sa roditeljima, to je lakši put. Svi idu ka tom lakšem destruktivnom putu. Pa što je to tako? Jer je teže da budeš ono normalan čovjek i da ostaneš sa jednom osobom. Mnogo teže. Da, tako je. Ali to tebi daje sigurnost i ono mir u životu. A ovo ti daje strasti, oni se želi strasti, znači promjena, strasti ono. Dobro, da li misliš da neki ljudi možda, recimo, ti si sad kao propagiraš te vrednosti i kao idemo težim putem, ostajemo verni jednoj osobi, da li misliš da možda je isto tako razmišljala i ta druga osoba ili neka druga osoba, ali se odluči za ovaj drugi put prevare, čuda, šta god, iz prostog razloga što nema neku sigurnost u osobu preko puta sebe i misli da ona isto to radi? Pa to je opet problem do tebe, brate. Onda završiš odnos. Da, završiš odnos. Da budeš u takvom odnosu ako taj neko bude tebi nesigurnost. Znači da je to autoprojekcija, tada se pomeriš i nađeš da ti odgovara ili ostaneš sam. Uvijek treba biti iskren pre svega prema sebi. Da, eto istina. Ja sam htjela da stanem, mislim, da budem tampon zona između Jovane i Dušana u smislu da... Znači da se pomeriš ti u Dušanu. Sedi što ću ovdje. Meni odgovara da sadim kod Stefana. Lakše meni, ne mora se okrećemo da ovako. I Vodolije smo ovdje. Vodolije smo, i zove se Stefan, i još jedan Stefan, još jedan Stefan. I mislim da samo da vam kažem što sam htjela, nemojte se da me zbunjujete. A tebi odgovara da sediš pored? Meni ništa ne smeta. Ja sam vrlo profesionalna. Okej, to si ti rekli po Martelinu. Slušajte da vam kažem jednu stvar. Smatram da je Dušan u pravu u smislu da odrasle, već velike osobe, znaju da razgraniče šta je pametno, šta nije, šta je dobro, šta nije. Ali isto tako da se sve nosi iz kuće. Ako sam ja kao model roditelja imala, ja nisam ništa čula loše za Aleksandrinu majku ni sestru. Ne kažem da je ona nasledila neke loše postupke. Sada kao velika treba sama da bira. Ali negde u njoj je usađeno to možda da krije šta radi, da tek onda na kraju ustane i kaže ja sam iskrena. Pa nije pojent u iskrenosti, a da si radila sve i svašta. Da. Pa to je to, da. Još neko mi je to skoro rekao. Zamena tezom. Da, još neko je to skoro prokomentarisao. Bravo, super si to spomenula. Varijanta kao, pa da, bila sam sa njih ili bio sam sa njih 40, prevario sam, radio sam ovo, kao, ali ja sam iskren. Ja sam rekao. Pa druži, to ne znači je to dobro. Tako je. Upravo tako. A to je sve ono što se plasira i što generacije koje su mlađe gledaju i pijaju. Zato postoji moral, postoji etika, postoji moral. Evo, kažu ljudi, bliski, kažu ljudi, izvor blizak redakciji republika.rs kaže da ćeš profesionalno dobiti 5% plate. Da si kažnjena. A, to je MP. Da, MP. Pozdrav za najboljeg kolegu na svijetu. Jeste. Eto, dobro, ima neko nešto možda da doda, lepo smo ovo razradili, baš su svi pametni večeri. Mislim, i Dušan je ostao dužan komentar za cara, a mislim, to bi me nekako... Da, car je isto... Car je boks trenirao, tako. A, ne, to je menstru. Car da je, da nije trenirao, je li trenirao šta je car? Znaš da ono? A on boksuje, da. Boks, boks. Dobro, boksuje, ali ne da nije trenirao. Ono što sam ja vidio, ti njegovi udarci koji on izvodi su baš onako loši. Ne idu iz kuka. Ne idu iz kuka, brate. Loši su nekako mi djeluju slabi da su, ali dobro, nećemo o tome da pričamo. Pričamo sad o ovome, mislim da je car Grčko koji je ono uz zadrugu napravi ime, da pojebe,
I to je to. Da promeni. Odlično. I uspeo u tome. I uspeo u tome. Kao, Bobovo ide. E, i to je to. Došao sam da napravim ime i da pogrebem, a ime sam već napravio. Da. Šta je problem? Super, Dule, mnogo si se bio sam malo skeptičan, zato sam rekao koleginicama da dođeš ranije sve ovo pozvamo, da vidimo kako će teći ova komunikacija, jer jedine inpute koje sam ja dobio momku su rekao je to i to, pa lomio studiju kod Alile, rekao, brate, morate mi ga dovedete malo ranije, da vidim momka, da li je, razumeš, da daš ono, da popije nešto. Pa ne, da li je okej, okay, razumeš, da znam kada, ali je odlasan ko... Kralj si, majke mi doćeš sigurno još koji put, ajmo dalje da gledamo još... Još sudbinskih listica, još svađa, Sanja i Marko, Sanja Zugarka koju smo komentarisali, da niko je nije vidio. Ti si komentarisao, ja... Ne, mislio sam kao svi. A. Ja nisam mislio kao ja ili ti, ne. Ali komentarisali smo prošle sezone da ona komentariše sve ostale, a ljudi nemaju za šta nju da komentarišu jer nije bilo u vezi. Ako izumemo cara, mislim šta gotovo da se desilo. Ove sezone je u vezi, malo slabije komentariše, a mnogo više ono u pričama. Ali je komentarišu. Ali je komentarišu. Da, ajde vidimo šta se... Mi, svi komentarišu. Da, ajde vidimo šta se dešava. I ko nam kaže koliko puta smo rekli sada komentariše. Dobit će RM Fashion Look patike. Tako pardon. Da pozovite. I Apollon. Stvarno si samo za izj***** Vidi, to se samo iscepa ovako i šutim, kapiraš? To treba da se radiš njom. Da to gol, kapiraš? Ne, neću igrati lisici, a s njom neću biti više. Nećeš igrati svakako, možeš igrati, pođete sa mnom, šta se ložiš? Ne znaš, ja ću sve, sve ću odlepiti sad od tamo, brati, i razvojit ću krevete, s njom više nisi. Ne treba me. Ti odlaživati moje ništa nećeš. Kad stignu tebi tvojim opini, da ćeš odlaziti. S njom više neću biti. Lisici neću igrati, da, s njom neću biti. Naravno da će biti. Neću. Evo, a sad ćete vidjeti, sad ćete vidjeti. Marko, razvojiti nećeš ništa, možeš da pokupiš svoje prnje i marš sam polje zbog kuće. Marš tamo, bre. Ovo je sve moje. Veži tamo. Sve meni pripada. Uvezbeđenje čovjek. Vezi, bre. Alo, veri mi, ja sam završio sa svojom Nikice. Završio sam, ozbiljno ti kažem. Što sam? Završio sam s njom. Znaš šta je rekao ću i oni? Igrat ću listi iz Sanja, koji ti... Zašto tako priča? On tu spominje, neku pozdravlja! Nemojte me ukrać! Ti si mamu p***! Svi što rašu, dječe? Pozdravlja neku caru! Aj, sad je rekao... Usta p***! Dio! Mamu p***! Ja p***! Neći mi p***! Za ovdje u realitiju, ja p***! Sve se je p***! Sad mi udarile nikad više! I razdvoji ona godina tamo, ja p***! Mamu p***! Razdvoji ono tamo sve, ja p***! Kreveta! Mrš! To su moji kreveta! Beži tamo dok ti nisam ja p***! Razdvoji mi tamo krevete. Razdvoji. Materina smrdljiva. Nemoj da mi spaja, brate. Ništa te, brate. Ne treba mi ništa, brate. Od nje imam, brate, svoje ćebe od produkcije. Imam, brate, ćebe ovo isto sivo od produkcije, te, brate. I to je to. Ne, ja sam neispravna. Ja sam 100%. Pola Evrope, on je brdo iz Ugrinovaca. Ti si ispravna. Nije, 100% sam neispravna. Sad ste se spojili. I sad mu praviš projekat. Ajde mu tu i to u glavu. Jela si mamu ti one nudle po cijelo Božan, sad jedeš ko Hajle Geber sa Vasija. Ne sekiraš se oko prodavnice, ne smije niko da te pipne, ne smije niko reći da te kaže, skače za tebe, lep, zgodan. Imaš sigurnost, imaš sve šta hoćeš još od njega. To je sve istina, neću. Pa šta hoćeš? Ne smijem se! Mi se obratila više, jesi čula? Nemoj da si mi se obratila u životu više. Završila si sa mnom za sva vremena. Nemoj da mi prilaziš ovde. Jesi čula? Jelo, Filipe, da se pomogneš. Idi brzo. Idi trči tamo, majke. Idi da smiri. Jelo. Zara Palića s vam pomirit. Nije moj. E, slušaj. Nije, nije. Beži od mene. Nije, nije. Pomeri se, bre. Beži od mene, jeb***. Pomeri. Slušaj, mamo, napolje, da dođeš. Jeb***. Vidim, vidim svaki dan novice, Bogu viče, hvala ti Bože kako ga nađe. Koliko ti nije sramote ga diraš, kuk čovjek ko jabuka. Nemoj srati, nemoj... Dobar je da bolje ne može biti. Ali mi se inati. Unijete se ja se priliku. Inati mi se. Ema jeb***, eto j***. On se meni inati. Ej. Zato što si govno. Je***, život, isprovocirala si dečko više u radiju. I osnovu, ju je***, život. Ej, molim te, ako ovo nije što ti hoćeš. Kad se udaš zovni me na svadbu, sam da vidim tog što tebi odgovara, da mu popuši k*** ko svadbeni poklon.
Dobro večer, još jednom kratke reklame služe kao moment da se svi ovako lepo pročiskamo, ispričamo da Jovana, recimo zovih Jovana Jovanović, naš psiholog za večeras, 7 minuta je slušala glasovnu poruku. Tako je. Da li je to Jovana normalno? Što te taj neko nije pozvao? Pa, zato što sam ja... Molim te mi reci, glasovne poruke su... Ne mogu da kucam brzo da ti odgovorim. Da. Tako sam ih ja zamislio. Da. Glasovne poruke su postale nešto što ljudi koriste na neki drugi način, pa smo dobili ono da ide jedan puta, jedan i po brže, dva puta brže. Ja bi zakonom zabranio, ne može preko minutu. Devojka dobila 6 minuta glasovu poruku, pa ja ne razumijem. To je podcast. Dešava se. Šalim. Ako je klijent, onda okej. Nećemo odati. Nećemo to. Dobro, izvini. Ajde, taman, eto, krenuo sa Jovanom, ja bih i nastavio sa Jovanom tema koja se... Ja, Stadok, ti produži. Što si kaži. Sanja i Marko, prvi put gledamo Sanju u bilo kakvom odnosu, a to ne izgleda sve baš najbolje. Nikako ne izgleda. Da, trpi dosta uvreda i nekako dosta lako prelazi preko toga, čak dolazimo do toga da ona opet njega moli za pomirenje, a ne o nju. Da. Iako je možda on u nekim situacijama bio dosta grublji. Da. Pa, mislim da je tu isto u pitanju nisko samopouzdanje i samopoštovanje, jer očigledno kada te neko uvredi, povredi, ponizi ili na bilo koji drugi način se ružno ponaša prema tebi, ako imaš minimuma samopoštovanja, da nećeš baš tog nekog da moliš, izvinjavaš i tako dalje, ali ja bih rekla da se iza cele priče tu opet krije neka loša priča u smislu nekih trauma i tako dalje, jer nije baš tipično da čovek kada prođe tako neku lošu situaciju, da kažem i nasilnu i ružnu, da se ponovo počinjava, moli i tako dalje, ali mislim da je on kod nje zapravo neki trigger, da je ona prosto ima sklonost ka takvim muškarcima. Očigledno je žene koje nemaju sklonost ka takvim muškarcima posle takvog incidenta se... Prekinu sve. Da, ne mora prekinu sve, ali prosto se okrenu na neku drugu stranu. Da. A mene zanima, eto, i Sanja, kao što je recimo i Maja i Aleksandra koje smo prije spominjali, imale su te plastične zahvate estetske hirurgije. Da li i u kojoj mjeri može to da im nadomesti samopouzdanje? To ne može nadomesti samopouzdanje, ali je suština u tome što ljudi kada zapravo žele da promene sebe iznutra, a nisu svesni toga, onda menjaju spolja stvari. Sad, žene najčešće menjaju telo, a muškarci najčešće menjaju svoje okruženje. I onda jednostavno tako se stiče taj neki placebo da sam se ja sad kao promenio radom spolja. Šta to znači? Izlazi na druga mesta, drugačije se oblače, voze druga kola? Zavisi od afiniteta, neki izlaze... Sat. Neki izlaze na različite mesta. Jovana pokazuje na sat, pa zato. Žuriš negdje? Da, gledam do kad traje emisija. Dobro, do 11. Izvini, volite, do afiniteta? Da, to zavisi od afiniteta, prosto neki idu na različita mesta, menjaju lokacije i tako dalje, neki renoviraju kuće, ima i takvih slučajeva. To je dobro. Ali najčešće ima i onaj sindrom kao kad se ljudi razvedu, pa onda žena se totalno fizički promeni, uradi sve što može da uradi na sebi, a muškarac isto se promeni fizički u smislu... Obuče kožu jakno. Krene sa 60 godina prvi put u teretanu, ofarba se i tako dalje. Tako da ti radovi spolje ne pomažu baš ako čovjek hoće da se promeni iznutra. A šta znači dobro, znači šta znači raditi iznutra? Da li je to, da li je dovoljno čitati knjige? Da li je dovoljno ići možda i odvojiti vreme za sebe u smislu, nebitno, da li je to sad slušanje džeza ili kao podcasta ovih od 7 minuta. Neku šetnju pored neke reke ili da li je to odlazak kod psihoterapeuta? Pa raditi na sebi znači pre svega duhovno raditi na sebi u smislu da čovjek na razne načine može da razvije svoj način razmišljanja. Sa druge strane, ono što je izuzetno važno jeste da negde u pravom momentu osoba stane. Dakle, ako sa jedne strane se desi već ovakva neka situacija kao što se desila ova koju smo gledali, pre svega ovde, mislim, pošto je ona već u reality programu i ne može baš da radi na sebi u smislu psihoterapije, ali može da zastane i da razmisli da li ja treba da ulazim, da li ću ja zaletanjem u ovaj odnos ući u još više problema što je očigledno da hoće. Sa druge strane, treba da nekako... Često se dešava da nam i drugi ljudi kažu stani, sačekaj, nije to za tebe, propašćeš u tome i tako dalje, ali mi kao, znaš, baš me briga, ja radim po svom. Rad na sebi nekada je i da obratimo pažnju... Svi mi kažu, počeš, to se opijaš.
nekada i da obratimo pažnju na te stvari koje nam drugi ljudi kažu. Može to da bude i čitanje, može to da bude svašta nešto, ali svakako je da čovjek prikoči u životu i da malo porazmisli o onome što mu se dešava i na koji način može iz toga da izađe bolje. Slažem se, Jovana, ali s druge strane bih mogao da, evo jedno pitanjce, zato što ako prođemo sad, otićemo u ko znam koje miču. Ja sam jedno rečenicu da kažem. Ajde. I to sam uskratio. Kako? I to sam uskratio. Ne reći. Ne reći, ajde. Raditi na sebi podrazumeva i spoznati sebe. Introspekcija, okej. I prihvatiti sebe i raditi na svojim vrstama. E, pre neki dan sam čuo jednog gospodina da je razmišljanje i preveliko preispitivanje put ka ozbiljnom problemu. To nije tačno. Pa šta ćemo sad da verujem? Dobro, ali što treba se radi? Znači, jedna stvar, radi na sebi. Znači, prvo, mora se da se, znači, nemoj složen sa Jovanom, fizički je jako bitno da radite na sebi. Kad radite fizički na sebi, vi imate i samopouzdanje. Znači, kad ste lepi sebi, vi imate ovo samopouzdanje. Znači, morate lepo jesti, da trenirate. I najbitnija stvar za samopouzdanje, da ne dozvoljavate da vas ljudi loše tretiraju. Kad dozvolite da vas ljudi loše tretiraju, vama pada samopoštovanje i samopouzdanje. Znači, to je jako teško da ti nekome nešto kažeš, to imamo sad problem. Pa to se uvroje i rekla. To je jedini način. Nekako čitanje ništa, znači da zaslužiš, da zaslužiš od ljude da te poštuju, to je to. Moraš nešto i da pročitaš, veruj mi. Nešto malo, brate. Nešto moraš i da pročitaš, veruj mi. Teologiju i to je to. Znači, teološki nešto se reši, ono ovo, ne se čita. Neke pametne citate, ono da se govori, iz njih učiš najbolje, to je to. Ostalo, gubljenje vremena. Ti si za strah o poštovanju. Molim lepo. I ovo istina je, vidjet ćete sami, znači nema tu nikakvo čitanje, niti... Idem ja po reku da šetam i da razmišljam o nečemu, brate. Da daj, brate. Idem ja pored reke i da razmišljam. Pa nije mama rodila. Brate, ti si doktor, kule, ti se... Joj, Bože, dragi. Dobro. Dobro, svako nađe svoj način i svoj put da samo spozna. Tako je. Ima i toga, ima i toga. Tako je, svako nađe svoju priču, nego mene samo interesuje, pošto mi je jedan čovek s kojim sam razgovarao i nije... Nije glup čovek, nije... To je jedan čovek, jedna žena, znači moraš konkretno ime, prezime, titula... Pa nema, ne znate, džabe, mislim, razumeš. Ako ga ne znam, onda on nema kredibilitet. Samo spoznaju i anksioznost. Ima ljudi koji su anksiozni pa idu previše u sitna sredstva, ali to nije da bi došli do... Nego strahuju od dešavanja budućnosti. Nego strahova, ali generalno mi, kad govorimo o zdravim ljudima... Da, ali ako ja dolazim do toga da sada previše razmišljam o sebi, i kao, spoznajem se i sada... Ali ovdje je problem što niko ne razmišlja o sebi. Ljudi se zaleću ko muve bez glave, zato i jesu ovakvi problemi. Ali teško je imati emocije i staviti tu neku... Pa teško je. Baš je teško. Teško je. Jer... Jeste teško. E pa zato... Pogotovo molim uspunima, mislim. Ali kad imaš emocije, samo moment jedan. Evo sada, kada imaš emocije, voliš nekoga, vrlo si samosvestan, samo moment, vrlo si samosvestan, nemaš problem sa samopouzdanjem i ostalim stvarima. Znaš, radiš na tome da razmišljaš, da svoje postupke promatraš, da dolaziš do zaključaka zašto si to uradio, onda možeš da opravdaš i postupke drugih ljudi, jer sigurno ti ne možeš da sudiš. Nisi ti, ako si imao psihičku potrebu za, ne znam, nekom lepom devojkom ili lepim momkom, ne možeš da sudiš svojoj devojci ili svom momku ako je imao isto to, a sigurno je imao isto to, jer ako ste dugo u vezi, ako je za kuću, onda posle nekog vremena počneš da poštuješ tu osobu do te mere da ne ispunjavate neke stvari koje ste na početku radili. Jeste, to je sve lepo, ali tu smo skrenuli sa teme, jer tema je bio mazohizam iz ovog videoklipa. Pa ja sam pitao da li je mazohizam pretjerana introspekcija. Ne, u mazohizmu nema nikakve introspekcije, zapravo u mazohizmu je zaletanje bez razmišljanja i tu se vidi da... Ali isto tako, ja ću samo kratko, pošto sam bila tamo i žao mi je što se ovo dešava, Sanja je poslala jednu sliku prethodne nedelje, a sada potpuno, prethodne sezone, a sada nešto potpuno drugo. Problem je što, Jovana je prokomentarisala, ne vraćaš se onda u toj odnosi, staviš tačku. Staviš tačku napolju, znači on ti se javi, ti kažeš, ma važi, okreneš telefon i ideš dalje, ideš da šetaš pored reke, ideš da se vidiš s pandom. Tamo si zatvor, šalim se, to sam znala u njegove forice. Da bi stavio tačku unutra, moraš da imaš karakter. Da, ali tamo je to mnogo teško, zato što ta osoba tebi predstavlja centar sveta. I ti znaš samo to. Okej, ona to govori iz iskustva, može i dalje. Jeste teško, ali odeš tamo, brate, ako odeš tamo, nema plakanja, brate.
Ko u ring? Dobri moj. Sam si izabrao. Ti uvek izabrao. Ovo je mi stalo u ring, mene neko bije i ja plačam, brate. Što sam došao, brate? Tako je, bravo. Samo pored reke plačam. Pojenta cele priče. Svaka žrtva rađa svog zlostavljača. Kako on to ponovi s vremena na vreme, uvek kada treba. Dakle, pojenta cele priče jeste to da Sanja nije naivna devojka, glupa devojka, neinteligentna devojka, možda čak i devojka koja se previše bavi introspekcijom. Prošle godine je znala gdje je došlo, šta je se tu dešava i tako dalje. Nije dozvolila sebi da uđe nijem kakav odnos da bi ljudi mogli da vide ovu stranu koju ona sada pokazuje. Mnogi od vas da bi ljudi mogli, ne poznaju Sanju. Znači da je to zato radila. A ti je poznaš? Da, ja Sanju poznajem i Sanja voli tip momaka da nju maltretira i da je vređa. Imaš devojke koje prosto, zato što je znam od napolje još pre nego što je ušla u sezonu 5. Ja sam je upoznao pre toga na nekoj kućnoj žurci. Da li si je možda... Vređao! Ne, ona voli i takve momke preferira, gdje voli da muškarci dominiraju nad njom, da je vređaju jer to nju loži. Ti kao psiholog bi trebalo da znaš da imaju devojke koje prosto vole da ih momci maltretiraju. Ja se slažem sa tobom, apsolutno. Ona je taj tip devojke, da. Nije ljubav ako ne boli. Samo što ona će se pomiriti s tim, brate. Tako da ona uživa u tome. Pa nije ljubav ako ne boli. Nisi se pomiriti s tim, ali kao žrtva. Ona zna, ona je svesna tog problema, ali to više loži. Što više boli, to je veća ljubav. Moramo ići dalje, zbog reklama i zbog svega. Moramo da rešimo jedan tehnički problem. I vratit ćemo se vrlo brzo, eto, zahuktalo se i ovdje, vidite i sami da je ovo večerašnja emisija izuzetno interesanta. Redeljka na Red TV-u, šta dalje gledamo? Dalje gledamo, evo, kratko, dve osobe koje nisu povezale lisice, ali su se povezale od rođenja jer su isti dan rođeni, bukvalno minut razlike, dva brata, a bratska ljubav je prava, naravno, tek onda pokažu što. Došto si skoncentriš? Kada dođe do tuče, nisu skoncentrišan, šta čiriš? Ajde vidimo Pecu i Necu šta rade dok ja vidim šta moj brat meni radi. Došao sam lepo da ti šapne. Došao sam mi šapne, slušam mater, slušaju svi oko nas. Niko se ne svađa, mi pričamo normalno. Došao sam nešto lepo da ti šapnem. Došao sam nešto lepo da ti šapnem, ti kaš dobro. Ali ja tebi ne govorim... Ja tebe volim najviše na svijetu. Ali i tebe drugi vređu. Ja tebe volim najviše na svijetu. Kako bi ti sad polomio glavu? Zašto? Što te volim najviše na svijetu? Kako bi ti polomio glavu sad? Što? Radiš iste stvari koje se... Eto vidiš što pričaš, normalno, a ti mi ne biješ. Pa ti mi ne biješ. Te nije sramota da to pričaš. Ubiši te suze da ti ne lupim što mrčinju. Te nije sramota da pričaš to. Ubiši te suze da ti ne lupim što mrčinju. Što, poliram se možda? Ali svi gledaju. Pa šta mi briga što svi gledaju? Jer to koriste kao argument protiv nas. Ubiši to. Ja s tobom lepo pričam. Ako dobili zadatak, radimo ga zajedno, kako vrati. Nemoj da pokusavaš, ište, ću da te polomim. Evo ga, live stream, mama nas gleda, mahni mami. Ćao mama, došli sam ovdje da se bijemo u dnevnom terminu, gledajte svi kako se biju braća. To je lepo za gledanje. Tako treba da bude. Ćao mama, volim te, nemoj da si došla za novu godinu, ću ja za novu godinu da dođem kući, posle svega ovoga što se ovdje dešava. Ti si drzak, tebi se ne da se objasni, ti misliš da si najpametniji. Neću, derat ću se, jer osjećam da treba da se derem. Neću da mi kažeš šta treba da radim, jer sam ja ovakav kakav sam, ja se ne poliram. Meni kad nije dobro, nije mi dobro. Jel ti jasno? Mene boli k***a, Miku Žiku zove ljude ovdje, boli me k***a. I mene boli k***a, me se ovdje boli k***a, mamu. Bruka se. Kako ti bruka? Baši mi negativnu energiju, čovječe. Neću, brate, pusti ruke, ne pravi od sebe žrtvu, od mene govno. Ti samo sebi praviš govno. Ti samo sebi praviš govno. Kažem ti dobro, kad ti kažem dobro i podviknem ti, to je za tvoje dobro. Jer je zvijete... Terice više. Plaču. Viće, oću kući, ja oću kući, bre. Ti mene napadaš, isto mi radiš. Svaki dan ne radi ništa. Dobro, peco. Prestani! Pa ti lepo pričaj! Pričaj lepo, ne deru se tiho pričaj! Ali ja ti ga kažem... Tiho pričaj! Ja ti ga kažem da prestane zbog sebe. Ej! Oooo, dobro večer, Redeljka na Red TV-u.
Fantastični ljudi, fantastični gosti, izvinite. Sve fantastični. Izređali večeras. Svi pričaju, svi komentarišu, svi pametni ljudi pišu poruke, genijalni ste večeras, produžite emisiju. Nemojte da vas čuje Željko Mitrović, stvarno ću produžiti emisiju, priče da odlepe. Uputit će vas Kristijan. Molim. Što je najcrnje, Kristijan nije subotom, kud ga ne stavili smo posle nas subotom, pa da kažemo, ne može, brate. Razumeš, mi sad imamo slobodan termin još jedno sat vremena da pregazimo, ali nećemo. Smislit ćemo nešto drugo. Smislit ćemo nešto, da. Dobro večer, još jednom ćemo da predstavimo ljude i mogli bismo da počitamo kako ljudi mogu da kontaktiraju Stefana. Stefan je večeras, Stefan Dragojlović. Ajde, crno noć da budem u reži da odgovaram na poruke, 9298. Ajde, što ti da kažete kako da ljudi dađu? Mislim, kako da te kontaktiraju? Da pošli poruku. Ukucite Stefan DP Razmak, vaš datum rođenja, vreme rođenja, mesto, postavite konkretno pitanje i noćas vam stižu odgovori na sva vaša životna pitanja, da li je to ljubav, posao, novac, financije, kuća, porodica, šta god želite, slobodno postavite pitanje, datum rođenja je obavezno i eto, kuckamo se celu noć. To je to, bravo. Kao kad kažeš kuckamo se celu noć. Da, pa ja sam sad baš rekao. Šta to tačno znači? Stefane, ajde da pokažemo ljudima s kakvim znanjem ti zapravo barataš. Jovana, da li ćeš da budeš učesnik u jednom pokaznom eksperimentu? Posle zadruge sve. Mene ceo život sam u eksperimente, ceo život se dokazujemo, može. Tako i treba, brate. Zamisli da staneš u jednom momentu, smorio bi se. Jovana će ti sada izdiktirati njen datum rođenja, da bi ti mogu da kažeš... Da ponovim. Da, šta nju čeka, pa ste pričali već o tome? Kao čujemo se noće, ne, ne, nismo. Zašto? Pa zato što mi poštujemo pravila, čekamo da nam daš znak. Pa sad mi kaže da ste pričali o tom, koga lažeš ti? Sad je rekao da ponovno... Ona ne laže, ona samo priča istinu koja nju odgovara. Tako je, e bravo, to je dobra stvar. 50 priča sam dala. Ništa, onda znaš sve, reći ćeš vam, ajde samo, ajde stvari, reci nam to odmah pa ćemo da komentarišemo. 25.1. Dobro. 1996. U koliko sati? U 10 do 2.01.50. Kiša je padala. Hvala, mama, što si me rodila. Zahvalnost je jako bitna. Da. Jovana, što te zanima? Ljubav? Može. Ili novac? Ljubav, ljubav. Mogu da je biraš, što bi izabrala? Ljubav, zato što ja kad sam srećna... Znaš, ne pitanje iz onih muzičkih takmiča. Je bi izabrala prije bogatog... Ali kratak. Ili siroštog, ali bogatog. Neka bude ljubav, zato što posao... Jovana je rođena u znaku Vodolije pod numerološkim brojem 6. 6 je simbol planete koja se zove Venera. Venera je planeta, odnosno boginja ljubavi, sreće, darova, poklona. Opa. I eto, koincidencija ili ne, da je u zaduzi prozvana za mjesecom. Jovana mjeseca, a šest upravo simbolizuje lepotu, visoke kriterijume i samim tim i mis. Jovana će sve u životu da dobije, pre svega, zahvaljujući svojoj kulturi, ponašanjem, jer Venera je neko koji je esteta, neko koji ima kulturu govora, koji ima ponašanje, koji ima kućno vaspitanje i po to da sam da je potkrepljeno elokvencijom i obrazovanjem. Ljubav će uvijek biti na prvom mjestu, njen jedini problem je što se previše daje ljudima, kao i svaka vodolija. Znači, ne tuđa sreća svoja nesreća, mora da postavi jasnu granicu sa ljudima. Glupa devojka. Intuitivna devojka, ali dobra je za druge, loša po sebe. Znači, njen zadatak će biti u narednih 2,5 godina da radi na svom identitetu, da nauči se zauzme za sebe, da uči, da čini da šeta pored reke ili da vežbe svoje tijelo. Dule, morat ćeš da šetiš. Ako hoćeš da je sretneš, njoj stoji da se bavi javnim poslom i bit će pred kamerama i bit će u medijima i verovatno preko 6-7 godina narednih. Stoje ti 2 izvora prihoda ili više. Zavisi, znači, od godine do godine u kojoj se budeš nalazila. Biće malo i promenjivo financijsko stanje, ali promenjivo u smislu, ne možda da bude, ne znam, 1000-2000 evra, možda bude 10-20 hiljada evra. Valuta je promenjiva. Valuta, da, može to da bude pravo. Treba da obrati pažnju svakako malo na zdravlje, na slabiju cirkulaciju, malo na donji pritisak, malo niže po prirodi. Kalcijum u gvožđu, hemoglobin malo u padu. Problem malo sa kostima, vratni deo kičme, eto i... To su neke proste tendencije. Dobro, sve dobro. Da. Mora sve da se napomeni. Pa zato što sedim dok radim i treba da treniram zapravo. Upravo to. To je dušan. I sljedeća godina je godina ljubavi i najverovatnije ulazi u jednu emotivnu vezu, ali postoje mogućnost da će to biti tajna veza, pošto imamo nekog Neptuna. Neptun daje najčešće ili starije partnere ili tajne veze. Tako da, Jovana, sljedeće godine moraš sve da kriješ, da ćutiš i da sakriješ svoj prijatni život od očiju javnosti. Šta čekaš, više stariji si čovjek, .mp3. Napunio mi je sada baterije, evo, mogu sad... Stoje ti malo češće putovanje od marta meseca. Dobro. I
Tako. Divno, hvala. Ja preporučujem. Osjećao samo selfie na putovanju. Preporučujem da svima da se javite, verujte da ovo mnogo znači kad tako čujete nekog. Kako ne, odmah se osjećaš bolje. Možemo i evo da čujemo. Da, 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 eksperiment završen. Bravo. Da li bi ti prihvatio da si ono, radiš neke individualne treninge? Da radim treninge, brate. Pa, brate, što neko ne želi, mogu da napravimo nju zverku, brate. Pa zar nije već? Oh, panda. Pa jest, ali može, uvijek može bolje. Evo, ovo mi treba lepo reći čovjek, sad on me spušta. Pa ne spušta dobra, to. Dobra, ajte, balans. Ono tebe, ono hoće da ti dostigneš svoj maksimum. Tako ovo što je Stefan rekao, da, idete ka, da ideš ka tome. Šalim se, razumeš? Da. Pa, da bude najbolja verzija sebe. Tako je, najbolja verzija sebe. Ali sve dolaze od nje. Mora ona, treba se postići njoj pitanje, jer sve do, ne može ništa protiv njene ovaj, volje. Znači, sve što se dešava, moramo mi negdje da iskažemo slobodnu volju. Da. Da izrazimo, tačno. Tako je. Ne možeš da namećeš, da pitaš Peru, Žiku, Miku. Možeš pitaš nju da ona želi. Aha. Ugrožavaš jednu slobodnu volju. Kako bi je edukovao sada? Ugrožavam ja nikoga, nemoj pati kako pričaš. Slobodnu volju. Iz prostog razloga što ima dosta ljudi koji ne razumeju ovaj naš razgovor sad ovdje i mogu vrlo lako da pomoći da nekoga zaista ugrožava. Prost razlog ne postoji. A on ima ozbiljnu armiju fanova, Stefane, moj dobri. Prost razlog ne postoji, postoji prosti ljudi. Neće biti dobro po mene, a onda ni po tebe, to ću ti ja reći. Prost razlog ne postoji, postoji prosti ljudi. Slobodne volje, Stefane. Ali postoje prosti ljudi. Kako me lik, kako što radio na kao te. Na polu. Ja sam radio sad na polu. Dušane, učini nešto. Nećemo brate. Znaš koliko brate, stvarno se ne sviđa mi se to. Opominjem kolege koji to rade, vrlo često im se dešava da imaju momente da to urade nesvesno. Ovo je svesno zato što je on nije on, razumeš. Astrolog je, znaš da. Dala bu. Ali neki kolege ponekad nesvesno urade tako nešto i ja sada znam, sam imao prilike da radim i u drugim medijima, kako vrlo lako je jedna rečenica, jedna reč mogu da se, ti si imao večeras dva kiksa, ali mislim da ćeš preživjeti. Tako da je to. Da. Ali brate, tebi će svako biti lakše nego meni. Da. Svaki dan ovdje. Edo, Jovana, da li si zadovoljna? Prezadovoljna i preporučujem svima da se kuckaju noće sa Stefanom. Tako je, tako. Evo imate dole i informacije na dnu vašeg ekrana kako da dođete do Stefana Dragojlovića. Hoćemo li preporuka je najbolji marketing. Da, kratko ćemo prokomentar sa Pecu Nesu, pošto moramo brzo ići dalje. Danijel, ćeš ti prvi, bio si sa njima. Pecu Nesu, bio si sa njima. Koja je razlika između njih i da li ima? Pa ovo je straight, a ovo i nije. Eto, to je neka razlika. Koji je straight? Ovo je teži 20 kila, pa ne, ima razlike tu. Ovo je muškarac, ovo je više liči na ženu, to je neka razlika. Ovo obojica su degenerici što se tiče ponašanja. Jako su iritantni, jedan na svoju stranu, drugi na svoju. Mogu ti reći da je ovo potencijalni kiks. Od prilike to je to, pa oni znaju već to sam im rekao, tako da nema šta da krijem. Dušane, kako je tvoje mišljenje o dva burazera koja su učesnici? Samo ću kažem dva viteza, to je to. Dva viteza. Dva viteza. Bravo. Šta ja kažem? Crna. To su znači dva crna viteza. Okej. Jovana, ima li im pomoći? Pa, blizanačka psihologija je vrlo specifična, ali mislim ne, da... Ne, oni su braća blizanacki, ja mislim. Ja mislim da suštinski ljudi mnogo ozbiljno doživljavaju njihove svađe, a mislim da su oni ipak braća i da braća su braća, tako da... Mislim da bi bilo interesantno da recimo jedan pobedi kako bi se drugi osjećao, da li bi on to smatrao... Sve zavisi koji pobedi. Ako pobedi Neca, to bi bilo okej, ako pobedi Peca, mislim... I kažu svi dobro se dobri braća. Tako je. Ja bih imao razumevanje za njih. A? Ja bih imao razumevanje za njih. Zašto? Bi ih i razumeo. Oni su baš slatki kao dve pandice. Okej. Ako te zanima na što me posjeća. Okej ti je. Ovo sam namjerno rekla. Eto, to su ti neki kiksovi koji... I dobro, sljedeći highlight. Mi ćemo sad neprimjerno, kao da se ovo nije desilo, otići na sljedeći. A highlight, sljedeći highlight desio se sinoć. Desila se za Drugovizija, koja je privukla vašu pažnju, koja je napravila 117.000 malih klipova, reci još nešto. Dođe, jesam. Nego... Dođite se u zruku. Da ne podne, hvala ti. Ajde, vidimo. Zovite nas 0677-300-300. Gledamo kako su se zadrugari sinoć pokazali. Ljudi će ovdje glasati, glumit će stručni žiri. Nema tu šta da se komentariše, svi su nastupali, dali su sve od sebe. Mislim, ako vi zapazite nešto u highlightima, recite, naravno. Ali je poenta da se malo razveselimo, da mu ga damo udri brigu na veselje. Subota je ludilo. I da pogledamo to, da uključimo neke od vas i da lagano privodimo emisiju kraju. Bilo je spektakularno večeras i nadam se da ćemo ovo poloviti još koji put. Ostanite naravno uz Red TV, nismo još završili. Ajde, ustaj, debeli. Joj.
Idemo. Ajmo. I lepo se koncentriši. Gledaj ovako. Mora da se buje ovamo dođi. Jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonio tebi. Poklanjam tebi sve svoje pesme, niko te tako voleti ne sme. Sada ne pitam te gde, s kim i kada, ne pitam te to. Neš ti Vesne Zmijanac pa da mi pomožeš. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Ali ljudi ipak znaju ko sam ja. Meni igrenje u krvi, znam sam najbolji i prvi. Hoće svi da džuskaju kod Adama. Bruka, pijem te, a meni je muka. Hajde reci da me voliš, kako ti se ne gadi. Ajmo palčice! Naočare. Hej, bebice! Bog i batina. Sinoć do kluba. Bog i batina, princeza tatina. Kola su poslata, firma je platila. Bila na obali, a obala tatina. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe život ne sakraju. Jedva čekam da se svrši ljeto, dok sva mi je vrele zlime. Zboko more, otok u planine. Hej, zbog tebe, one s kojim živim, duguje i pije. Zbog tebe, one s kojim živim, cipele mi krije. Pa pita, zašto su se nemam, dok se tebi sprema. Dobro veče i poslednji put za večeras, izvinite što je bez pompe i ushićenja, ali jednostavno... Osjeća se kao francuski reprezentativci, trenutno 39 sa 2, što bi rekla naša komšinica. Nije, stvarno to, bilo bi baš bez veze da jeste, ali kako da ti objasnim? Nekako si malaksao, što bi rekla. Malaksao sam, nisam se dovoljno odborio, nisam dovoljno zalečio rane, sada radim na tome da to rešim i to je to. Nećemo o meni. Gledajte Nedeljku i ovo je posljednji put da vam govorimo dobro večer, zato što lagano privodimo u kraju, ostalo još nekih 20 minuta do kraja emisije. S tim da ćemo uključiti i nekog od vas na 0677 300 300, neki plan je da tu radimo da dvoje ljudi dobije vezu.
da Stefan njima kaže šta ih čeka u nekom narednom periodu, da bi videli, naravno, do određenog perioda, a onda ako žele detaljnije da saznaju, mogu se obrate upravo njemu nešto kaže. Nešto malo im samo otkriješ. S njim cijelu noć ili da zovu Astro Centar For Leader, da dobiju odgovore koje žele. Gledali smo za drugu viziju. Šta tu da vas pitam? Gova bi bio simpatično, najbolji, najlepši i ovo ti sigurno morala da pratiš. Da, gledala sam mog kolegu i sve ostale kolege naše zajedničke koji su i tekako dobro odradili svoj posao i očekivano. Aha. Očekivano, Aleks i Car to obično tako ide tamo da one glavne teme koje i nose reality i odnesu pobedu na za drugu viziju, da najviše imaju i komentara i lajkova i šerova i šta je već važno za pobedu. Novinarski žiri bio objektivan kao i uvek, kao i stručni, ali mislim da je Miljana očekivala pobedu SMS. Aha. Bila mi je razočarana onako. Mi su bili razočarana. Dobro, ali uzeli su oni koliko? Uzeli dve pobede, Bože, sad čuo. Jesu, ali znaš kako ti ide kod Miljane, bar ti znaš. Dobro, znam. Ali SMS je jedno. Da, SMS je nekako kruna. Ja sam osvojio SMS kad sam bio tu. A sa kim? Pa s njom. O tome se radi. Da je ono navikla. Znači, to je zbog tebe, sad da vidimo da je to zbog njega. Sad je bilo sa Zolom i nije osvojila. Sad Danielom je osvojila. Znači, Daniel gleda u retrovizor Zolu. Da se ko je the best. Sve u svemu zanimljivo veče, mislim da je bilo i tekako našim gledalcima interesantno. Ko ti je bio najbolji, tebi? Pa mene baš onako oduševila ekipa u kojoj su bili Miljan i Ivan. Da, oni su mi baš onako otpevali nekako, to ste vi, jel da? Samo ulazim dalje. Žalim na stranu, baš su me onako oduševili. Oni su uzeli jednu pobedu, ali nekako sam se fokusirala naravno na te ljubavne parove kao i svi. I mislim da je Matora mogla da izvuče još malo iz sebe. Ona nas uvek onako ostaje bez teksta, sad mi se to nije dogodilo. Svi ostali su bili solidni. A možda nije dovoljno izvukla iz palčice? Pa mislim da su ih rastavili lisicama. Da je sad to trenutno aktuelno. Koliko su neki parovi zanimljivi, zapravo ih presecaju i završavaju. Za koga bi si ti Jovana vezala lisicama? Da moraš, što bi rekao na primjeru. Levo za desno. Ne, levo moraš. Ne, ja hvala Bogu, nisam to. Sam mi reci jednu stvar, iza leđa ili ispred, ovako? Mislim da nije prošlo 12. Kakve veze to ima? Pa pre 12 napred, posle 12 iza. Eto. I još 50 evra. Odliš. Samo 50 evra. Za svaku odbranu. Aha, ja sam ću spelirao 6 evra. Zavite za ovdje sad. Ne, mislim da ova preklada udarila na njegov mozak. Da više nije ovaj ekvivalent uopšte što on. Nećeš verovat, Jovana ljudi dovode u pitanje stanje mog mozga. Ne veruju. Stanje svesa. Da čovjek može da bude ovako ingeniozan. Samo cena. A prehlađen. Ja verujem, pošto te poznajem dugo i dosta stanja sam te. Da, eto. Jel, ovo ti do sad... Ok, reci mi samo, molim te. Reci mi, dobro, ništa, to je to. Dakle, glasala bi za... Pa, što se tiče za drugo vizije. Aha. Pa eto za Miljana i Ivana. Ivan, da. Ok, mi bi trebali da imamo nekoga na vezi, samo da proverim. Zašto? Nećemo, ne želimo da nam pukne veza. Imamo. Ajde, ćete uključimo nekoga da ne bi pukne veza bez veza, onda ispada su ljudi čekali. Pa ćemo nastaviti razgovor 0677-300-300, halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je? Ljupka. Ljupka, baš vam je milo. I Ljupka. Odakle se javljate, Ljupka? Iz Beograda. Koji deo, Ljupkice? Vidikovac. Vidikovac, odlično. Sve se lepše vidi kada ste na Vidikovcu. Ljupka, koji je vaš datum rođenja, Ljupka? Ne, nemojte, ja sam astrolog, ne želim da mi ništa govori. Gospodin. A, Ljupka je već astrolog. Zašto, Ljupka? Pa tako, što znam dobro. Žena zna svoj horoskop, zašto se... Ajde vi nama onda recite nešto. Ajde da vam, stvarno zanima. Zanima me... Mozak. Kad si rođen? 22.9. Šalim se, Ljupka, nemojte mi pričati sada na kraju, ako bude nešto loše, izgledat ću se. Kako numerološki se tvorka u biritmu, ili tako? Nisam, ja sam sedmica, tako mi je rekla Vesna. A nije to je Vesna, Vesna nema pojma. Ne bih mogao da se složi s vama, Ljupka, jer na vas po centar... Vesna, ovaj. Dobro, Vesna je pogodila veliki broj stvari što se tiče reality. Molim? A veliki broj stvari je Vesna pogodila, počeoši od rastanka Dejan i Dalile, kad mi nismo očekivali, pa do... Tako su oni predviđali da će ostati Dalila i Dejan do kraja i Zorica... Dobro, šta vi predviđate za ovu sezonu? Da li će Car ostati sa Aleksandrom? Da li će... Koja je to osoba koja će ući i poremetiti? Vidite, muškarac, devica i žena Vodolija nema šanse da opstane. Aha. Muškarac, devica i žena Vodolija, tako? Zašto? Tako je.
Pa zato što muškarac da, da, ako će da bude objektivan i realan mladi gospodin astrolog, numerolog, kome se ja ovako poštovanjem obraćam, mislim da će se složiti sa mojim predviđanjima. Vezano za Aleksandra... Za Aleksandra, ali to si i rekao da neće deli. Oni biti dugo zajedno, tako? Tako, tako. Dobro veče. Dobro veče. Da li se slažete da je Merkurova egzaltacija u znaku Vodolije, iako to nije po knjigama? Ne bih to znala da vam kažem. Ja sam malo onaj stari, klasični astrolog. Šta to znači? Kroz durbin gledao zvezd? Pa gledam, naravno, efemeride su mi jedan parametar. Kako? Efemeridin pije, gospođo. Ne, sve super. Da. Postoji jedna... I barometar. Postoji mišljenje jedno da je Merkur inače u sedištu u znaku device, pa su ga neki astrolozi stavili da je njegova egzaltacija također u znaku device. Međutim, u proteklih 20 godina su astrološki znanci stavili Merkurovu egzaltaciju u znak Vodolije. I po tom nekom učenju, a pošto su ljudski znaci blizanci Vodolija i Device, a u praksi se pokazao da često ulaze u veze, što su i sad još u vezu. Znaci Vodolija, blizanci i Vaga. Ne, ja sam svakako rekao da od njih nema ništa, to se slažem sa vama. Da. Samo sam rekao da postoji mišljenje da je Merkurova egzaltacija u znaku Vodolije. Aha. I samim tim se njih dvoje po tom nekom učenju slažu ta dva znaka. Ne mislim na Aleks i na Filipa Cara, nego govorim ovako iz nekog trećeg ugla. Pre bi rekla, ako bi gledali malo i numerološki, da su to neki karmički dugovi. Pa ja sad ne znam, vi sad pitate za astrologiju, onda sad kao, ej, ajmo ipak na... Ne, pa to je tako, usko povezano. Dobro, recite vi nama, mislim, ne znam, šta da vas pitamo, evo... Za koji highlight glasate, eto? Malo o Filipu Caru i Aleksandri, ko vam se Sinuć dopao najviše za drugoviziji? Ne, ovaj mali Daniel me malo ovako pomerio kad je počeo Aleksandri da priča ružne priče. Aha. Znate kako, čovjek treba da vidi svojim očima i čuje svojim ušima da bi o nekome pričao. Aha. Devojka ako ima problem, ona treba da ga rešava, da ga leči, da se konsultuje. Ne možemo tako da etiketiramo. Sutra će imati ženu, dete, majku. Kako bi njemu bilo tako? Ne znam zašto ljudima najlakše da kažu za ženu da je kurva. Ne razumem. To šta je? To šta je, brate? A kako šta je? Onda i tvoja mama, izvini. Šta moja mama? Moja mama je spala sa jednom muškarcom i to je moj otac. Ma da, ti znaš, ti si pa ja znam. Pošto si držao sveće, šta si ti? Vidiš koje, vidiš tamo na tvojim kartama da je moja mama spavala sa više njih. Pa dobro, meri gledeš, ali tu, što gledeš. Nemojmo sada da idemo u ove priče. Pa nije, nema smisla. Nećemo da kvarimo na kraju. Pa Miljana ga je slušnula, pa sad reći drugo. Pa dobro. Ajde, poštujemo etiku astrologa da ne zalazimo ovakve. Pa ne može tako da priča o Aleksandru. Hvala, poštovat ćemo. Ja ne poznajem Aleksandru. Poštovat ćemo, što kaže Stefan, etiku astrologa i nećemo zalaziti u ovakve priče. Da bismo i mi zadržali neku vrstu kredibiliteta. Hvala vam, gospođo. Hvala vam. 067-330, imamo li još nekog na vezi, samo mi potvrdite, molim vas. Imali smo ako je opstao. E, ajde da uključimo i osobu koja čeka na drugoj liniji. Jeste i vi astrolog možda? Ne, nisam i nadam se da će sljedeći put biti uključena prva u emisiji. Zašto? Da ne budem ko juče slušala astrologe, psihijatre i takve ljude koji nisu ni prošli. Ovo je nacionalni savjet za bezbednost, gospođa. Ne mogu više. Da vi znate. Ministarstvo magije predodno. Dobroveče svima, dobroveče astrologu, dobroveče. Dobroveče. Reality igračima svima, Panda, Candy. Candy. Kažem Panda i Candy. Pa to sam ja kažem. Hvala. Šta ima? Evo, ništa 15. Jeli malo da zavesimo. Šta ima ko da? Ko zna šta ima? Pitaj mi datum rođenja. Datum rođenja? Da vas pitam. Pitam. Da. Pa koji vam je datum rođenja? Pa daj datum rođenja. Ali ozbiljno? Ne, šalimo se. Ozbiljno, koji vam je datum rođenja? 26.2.1977. Mada se dame ne pitaju za godine, ovo možda nismo trebali. Ma šta. Čuo si ste. Dok Stefan razmisli, vi nam recite koji highlight vam je najviše privukao pažnju. Nisam čuo i nemo. 26.2.1973. 26.2.1977. 77. Jok, 1800. Jok, ja sam 77. Davno beše. Davno beše. Aha, februar.
A koji vam se highlight najviše svidio? Šta vam je najviše privuklo pažnju? Ja, samo mi ih ponovi tako idu. Imali smo prvo Maju i Bila. Ajde, pitaš i ti. Maju i Bila. Maja, Maja i ovaj, je bilo za Drugovizija. Je Bila, ali jeste? Jeste, ali Bila nije bio na Za Drugovizija. Fenomenalna. Pazi, kad je ova Za Drugovizija bila dobra. Ja mislim da odavno nije bila ovako Za Drugovizija. Kako ti se dopao Bila na Za Drugovizija? Ovo je bila Eurovizija, gosti. Ko? Bila. Bila. Bila? Aha. Pa ne znam, nismo se čuli. Okej. Okay. Stefane, molim te. Stefane, molim te. Molim te. Dobro večer. Dobro večer. Jel imate neko pitanje za mene? Da vas zanima nešto konkretno? Ne, sad imam 1001 pitanja, ali ajde vi. Evo, recimo, što je to najviše što vas muči, što vas zanima? Primarno, najbitnije. Mene? Živo. Mislim, šta me zanima. Sreća, ljubav, pare, deca, zdravlje, mislim, ne znam. Nemam ono trenutno nešto za tu. Deca, keš. Nova sreća, ljubav, pare, deca. Evo, reci, zašto, da li ima veze s horoskopom što se prva ne uključuje u emisije? Pa to što je rođena u posljednjem znaku, u znaku riba. A, tako. Upravo tko zajedno. Kaži Pandi kako sam ja ostala. Vi ste senzitivna osoba, osjetljivi, intuitivni, nežni, puni ljubavi za ceo svet. Šta radi? Opravdanja za druge. Dobro, dobro to, hvala. Hvala, nego znam, jel imam intuiciju? Prenaglašeno. E, hvala puno. I snovi su vam vrlo interesantni, ali kad ih se sećate. Da plaću se. Molim? Snovi su vam vrlo interesantni, ali kad ih se sećate. E, pa da. To što obično zaboravite što sanjate, da. Ne, ne, pamtim ja dobro, ovo sam u poznatku, ako ne što to znači. Intuicija mnogo znači. E, pamtim ko slon. A šta je intuicija? Neposredan uvid u određene situacije događa. Ja mogu na svaku... Eto ti, da saznaš šta je definicija intuicija. Ja sam kao enciklopedija, hiru zašto, hiru zato. Ja sam mislio da... Ja o Slavu čujem od početka, uključujem ništa. Pa ništa od početka. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u Redeku. Prvo ne beše ništa. Da. U početku beše reč Božja. A? Ništa, kažemo, kažemo! Intuicija je ono kada na osnovu pređašnjih iskustava vaša podsvest izračuna šta bi moglo da se desi. Dobre, ne sam čula dalje čoveka. Pa ne čuješ zato što pričamo u isto vreme, moraš stati. I ne kaže se A, nego E. Kaže se on. Nije, e, upravo. Stefane, ljubav. Hvala. Aj, molim te, ljubav, posao, zdravlje. Eto, to je to. Ajde. Gospođa je navela 1001 pitanje za mene. Ljubav, posao, zdravlje. Da kažemo, malo onako, pa ako bude interesovalo... Aj, ljubav, posao. Ako bude interesovalo... Ovo mi je gospođa karmička godina, znači izlazite iz ovog perioda negde u aprilu iduće godine, tako da se malo više pozabavite svojim zdravljem, odmarajte, čuvajte kičmu, leđa, zdravlje, psihičko, fizičko, odmarajte i to je to. Igrajte malo igre na sreću, ako verujete u to, pošto vidim da ste tu jedna sedmica numerološki, pa eto, možda vam padne s neba direkt na vas neka, ja neka džak para. Ja da igram? Važe, hvala, hvala. Dobre. Lepo je čuti. Da treba da sedim kući i da ne razmišljam. Tako. Tako je, brate, moj pa, zar to nije želja sam? Je, postajem Crnogorac. Neko se tako rodi. Gotovo. Da. Šta ima? Hvala vam. Evo, sada, slušajte me. Te. Onoga su nabili Milan i svi živi, ovu, kako se zove, Mariju, u pušionicu. Molim? Slušaj me, kada, nemoj da se te nabio. Neko je nabio u pušionicu. Ajde. Ozbiljice, pa ne. E, ga su zabili u pušionici, ga su zabili u čoša. Kako je ovaj dobar, bla, bla, bla. Ste vi videli njenu reakciju? Čiju? Pa, Marinu, kad je počela da vrišti. Drogi, on je drogir, on je drogir, onaj napad. Drogir. Ste vi videli scenu? To je Miksi broj 2. Ja sam sad shvatila da je to genetski. Miksi broj 2. Ko? Znači, totalno je Miksi Marija broj 2. Znaš o čemu se radi? Ovde je intuicija. Znači, potpisuje. Zapravo, koliko prenaglašava. Potpisuje. Da ona misli da mi sada znamo o čemu ona misli.
Ne pa, ja da stvarno, mu dala ne zna. Slušaj, ne, Jelena, nisi stvarno, moraš malo da konciznije pričaš o tim stvarima. Slušaj, pa kako onda ne gledaš Panda? Ne pratiš reality, šta da ti radi? Šta ću, eto, idem sada da pogledam od početka. Slušaj, bio je problem. Napadali su Mariju, zašto toliko mrzi Zolu. Da. I uglavnom dolazi Milan početak emisije i ulaze u pušionu i objašnjavaju Mariji. Tako, Zola nije loš, kako... Dobro, nema, mislim, nećemo sada da prepričavamo, imam neko mi intuitivno mi se javlja da će izgleda pući veze, ulazimo u tunel. Hvala ti, imamo 3 minuta do kraja emisije, moramo da se pozdravimo s ovim divnim ljudima. Sad, mislim, da, idite na YouTube pa pogledajte šta se desilo. Divni ljudi, ko je vama najviše privukao pažnju, šta se vama najviše dopalo? Šta vam je ostavilo neki utisak koji ćete poneti, o čemu ćete razmišljati večeras kad budete krenuli kući, što bi ja da šetam bre pored reke, kakav brat klinic. Recite eto po jednu rečenicu, kratko imamo 3 minuta i da se pozdravljam. Stefano, ćeš ti prvi. Maja i Bilal. Maja i Bilal, definitivno. Ljubav, jel' li? Postojeća ljubav. Postojeća ljubav. Dobro. Pa, dobro. A ja sam mislila ovako, šta se nam ovdje dogodilo, ne? Pa možeš i to ako će, šta se tebi dogodilo. To je sada ljubav, ide forica, nemoj se ljuti, Bilal. To je sada ljubav na klimavim nogama. Ne, tvoje face su pobjedničke i komentari, mislim, isto je Dušan rekao dobru foru i ovo što mi je Stefan rekao i naravno poznanstvo sa Jovanom. Znate, sad si da ima virla, ti mi rekeš što je pobjednički i onda kao, aj, ovo je ekstra, isto i ovo je vrhunski. Ali bitno da sam te prvog navela. Tajac. Reši. I? Eto, to je to, hvala na pozivu, bilo mi super. To je to, hvala na pitanju, prije podređenje. Jovanice. Meni je utisak večeras, pa isto ova priča između Bilala i Maje, zato što mislim da ne mogu da verujem da toliki broj ljudi veruje da će to da bude nešto što će da bude lepo i cveće i proleće, kad neće. Rimuje. Dobro. Najveći utisak mi ostavio između Miljane i Zole. To smo očekivali. A normalno, očekivano. S moje strane, izdržavam jedva. Oči su mi pune suza, tako da to je to, pozdrav za sve ljude koji me vole. I ne vole, naravno. Dule. Najveći utisak ste mi vas dvojica ostavili. Volim vas, brat. Jako ste lepi, šarmantni, uživo. Hvala, brat. Radite dobar posao. I to je baš dobro što sam upoznao u brata. Takođe, brate. Boga mi, nisi sam upoznao, neću ajde sad da pričam, pošto je to bilo generalno u nekim pauzama između reklama i tako dalje, ali reći ću da ima veze sa ovim što je rekao, pitali smo Duleta koja je devojka za kuću, koja je prava, koja je ta. Čovek je rekao da je jedino ono što je vidio u zadruzi i što može da okarakteriše kao pravilo i dobro ponašanje, to je ovo što je imala Jovana Ljubisavljević, nju nije video da švrlja, da se domuđava ili ti da je u priči sa nekih više muškaraca, to je to. Bili ste divni, nadam se, stvarno ćemo ponoviti ovo, u smislu, sad možda čak i cijela ovakva ekipa je ista. Ako se obistine neke stvari koje je Stefan rekao, misli ti će svakako dolaziti, nije sporno. Ove stvari se ne dovode u pitanje. Tako je, to je zasigurno. Možete se kladiti na to, treba otkrivo kladionicu za stvari koje je Stefan govorio. Dule, tebe ćemo zvati ponovo, Danijele, naravno, tu si, Jovana, tu si, Jovana, tu si, Candy. Tu sam, a i ti si tu. Jovana, tu si, Jovana. Stvar da, prehladaj. Nije, nego sam, nisam imao maramicu pa sam. Ok, doviđenja, hvala, privatno, srećno u oba doma.